те неоспоримые преимущества, ну, примерная цитата, перед другими странами. Потому что она напрямую управляется Богом. А если это не так, то непонятно, как она вообще существует. Если кем-то принято решение уничтожить Россию, для человечества это будет глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России хочу задаться вопросом. А зачем нам такой мир, если там не будет России? Dobro večer, počinju aktuelnosti. 87. dan sukoba u Ukrajini. Ruske snage preuzele su u potpunosti železaru Azovstal i time su kontrolu nad celim ukrajinskim gradom preuzeli nad Mariupoljem. Inače, danas je Biden i potpisao zakon o pomoći Ukrajini vredno 40 milijardi dolara. Moskva mu je zabranila ulazak u Rusiju, a zbog odbijanja da ruski gaz plaća u rubljima, Finsko je prekinuta ispod poruka tog energenta. To su neka od dešavanja u Ukrajini tokom današnjeg dana. O ovome i ostalim dešavanjima u Ukrajini večera sa gostima. Profesor Mitar Kovač, general u penziji, dobroveče. Dobroveče. Akademik, profesor doktor Dragan Radjenović, dobroveče, hvala što govorite za aktuelnosti. Profesor Miloj Pršić, istoričar, dobroveče. Dobroveče. I profesor geopolitike i međunarodnih odnosa Srđan Perišić. Dobro. Evo odmah da prokomentarišemo i preuzimanje u potpunosti železare Azovstal. To je bilo nešto što je moglo da se očekuje od pre 10-15 dana kada se sve to izdešavalo, ali evo sada je to na taj način učinjeno. Je li ovo prelomni trenutak u okviru specijalne vojne operacije? Pa jedan od značajnih momenata, da tako kažem, u sklopu ruske vojne intervencije u Donbasu. Mariupol je grad koji pripada Donjeckoj republici. Znalo se i kad je oslobođen, da tako kažem, Mariupol, 24. aprila, praktično tada je grad pao pod rusku kontrolu, a mi smo od 24. aprila pa do danas slušali kako je i dalje pod kontrolom Azova, neonacističkih tih formacija, ukrajinske vojske. Dakle, propaganda sa zapada išla u tom pravcu da negira rusku kontrolu Mariupolja. Ostali su samo ti koji su se krili u podzemnim hodnicima Azovstalja. I oni su se, evo, predali. Dakle, predali su se, blizu 2500 njih se predalo, položili su oružje i dalje zapadna propaganda, je li propaganda je deo ovog rata, možda čak i širi deo ovog rata koji se vodi protiv Rusije. Dakle, medijska propaganda i dalje govori kako su oni evakuisani.
Čak i naši mediji u Beogradu, ja sam baš to izmerio, 50% naših medija u Beogradu govori kako su ti 2500 ukrajinskih neonacista i vojnika, ima tu i ukrajinske vojske, evakuisani. Da, ovde, o čemu se tu radi, dakle? Reč o klasičnoj predaji, je li tako? Kada se položi oružje i kada se ovakve procedure primenjuju, reč je o klasičnoj predaji. Naravno da je klasična predaja po svim elementima vojničkog odnosa prema ljudima koji su bili okruženi, koji nisu imali realan izlaz. Samo je pitanje što se to odlagalo, što je ukrajinsko rukovodstvo do sada zahtevalo od njih da se bore, da stradaju kada nije bilo drugačijeg izlaza sem onog koji se desio. Drugo, Ruska federacija i njen vrh su dobro procenili da uzaludno ne daju živote svojih vojnika i znali su da će ovo rešenje desiti se pre ili kasnije. I treće, mislim da je veoma bitno da su oni među oni koji se nalazili u podzemnim skloništima pretpostavljali da ima puno lica koja su poželjna za suđenje i koja nose neke istine umešanosti Zapada i vodećih država Zapada u ovaj konflikt, čak i sa najvišim oficirima iz svojih vojske. Evo, komentarisat ćemo kako uopšte treba gledati na događaju u Azovstalju, a evo kako na sve to gleda Kadirov, pa nastavljamo. Сегодня мы видим, как с Азовстали сдались, что он одиозные, да он бандеровцы, нацики, шайтаны, ну, так скажем, сатанизм, да он. И они сдались, мучились сами, мучили до мирных населения, раненых. Это абсолютно непонятная ситуация, да. Ну, еще остаются те, да, их, да, единомышленники, да, которые якобы воюют, защищают Украину, народ украинский, да. Народ украинский Украину защищает наш президент Владимир Владимирович Путин больше всех украинцев. И это ему доказательство, да, он Азовсталь в том числе, да. Я очень прошу тех, кто сегодня сопротивляются, да, он на севере Донецке, да, он Лисичанске, да, он вокруг этих населенных пунктов, чтобы они додумались, да, он, и сложили оружие, пока их не загнали в угол, пока их не уничтожили, да. Pitanje zašto se toliko čekalo. Inače, Zelenski rekao da se ni po koju cenu neće predati jedan vojnik. Sada se dešava nešto sasvim suprotno. Odakle uopšte taj zaokret, da kažemo? I kako ocenjujete inače govore Zelenskog? Evo, koleginice, ako dozvoljavate da ja dam jedan osvrt uopšte na ovu specijalnu operaciju koju Ruska federacija i dalje provodi na Ukrajini. Na Ukrajini ratuju vernici, jedni protiv drugih. Oni koji veruju u Boga, uglavnom su to ove tri najveće vere, Adamovske vere. O tom Adamu ne znamo ništa, ali on stvorio tri najveće vere. Judaizam, hrišćanstvo i islam. Oni veruju u Boga. Oni ratuju protiv takođe verujućih ljudi, ali koji u ovom slučaju po prvi put u istoriji civilizacije veruju u satanu. Sada mi često ovde to orijentišemo zapad, istok. U ovom konkretnom slučaju taj satanizam dolazi sa zapada, ali je vrlo blizak na Ukrajini u odnosu na Rusku federaciju. Dakle, verujući ratuju između sebe. Kao treći segment u ovom ratu su neverujući, agnostici, oni koji uopšte ne veruju, oni koji smatraju da, zahvaljujući nauci, čovek treba da preuzme ulogu Boga. To je situacija u kojoj se sada nalazi ova specijalna operacija, koja je inače od 24. marta postala odmah, istog tog momenta, prvi svetski rat. Dakle,
oni ratovi prethodni su bili veliki, na razne načine smo ih nazivali, ali ovo je prvi svjetski rat u kojem će biti umešane svi segmenti, svi društveno-politički segmenti, geopolitički segmenti sveta. U smislu najveći rat do sada? Ovo je najkompleksniji rat koji se ikada na zemaljskoj kugli desio. Konkretno pitanje u vezi sa Zelenskim. Ja dolazim inače iz strukture bezbednosti. I to bezbednosti iz onih struktura koji su se bavili zaštitom ustavnog poretka, službe državne bezbednosti, sad je to BIA i druge institucije koje se time bavi. Moj posao, jedan od posljednjih dok sam radio aktivno u toj službi, bio je da potpisujem psihološke profile perspektivnih kadrova u tadašnjoj zemlji, tadašnjoj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Dakle, samo da potpisujem, stručnjaci, psiholozi, psihijatri, sociolozi, razni drugi su to pravili psihološke profile i onda smo dolazili kod mene, pa pošto sam ja radio u Saveznom SUP-u, onda su one išle direktno tim vezama do predsjedništva Jugoslavije, tako je tada bilo. Nažalost, sada tih psiholoških profila nema. Međutim, ostali su tragovi i kod mene i kod mojih kolega o tim psihološkim profilima i mi smo imali priliku da onako uzgred, družeći se kao ovo sada večeras, pravimo psihološki profil ovog čovjeka, koga Volodimira Zelenskog. A ja inače, dok sam bio u Rusiji, u Moskvi, upoznao sam njega, brata, njegovu majku, preko jednog kolege koji je bio admiral, komandant divizije nuklearnih podmornica. I oni su se, bili su nekako bliski, znate, oni su u stvari, nisu ni znali za razliku između ovog Rusa i Ukrajinaca. Dakle, taj Zelenski kao glumac, on je najviše volio, njega je najveći utisak ostavio Bodler u onoj knjizi Cveće zla. Sjećate se, to je prvi iskorak u savremenu poeziju. Ali treći deo u toj knjizi, prvi je Cvetovi zla, pa onda Pobuna i treći je Smrt. Smrt je bila njegovo opredeljenje koje je njega orijentisalo kako da gleda napred, u perspektivu, u budućnost. To govori sada o njegovoj glumačkoj aktivnosti kao predsjednika u vreme ove operacije. Inače, kad smo kod Zelenskog, on je predložio uspostavljanje formalnog sporazuma sa savezničkim zemljama kako bi se obezbedila kompenzacija Rusije za štetu koju su njene snage, kako kaže, izazvale tokom rata. Da progledamo pa ćemo nastaviti. Ukrajinci i Ukrajinke, naši zahisniki, naše zahisnici, ali також i naše partnere u svijeti. Сьогодні мої звернення ширше, ніж зазвичай, і присвячена це звернення предмету, над яким будемо працювати разом найближчим часом, а саме компенсації. Компенсації усіх тих збитків, які Росія своєю агресією нанесла Україні. Погляньте, будь ласка, як минув сьогоднішній день. Ракетний удар російської армії по Харківщині. В місті Лозова окупанти знищили будинок культури. Звичайно, Росія зробила вже все можливе, щоб на її території не залишила жодного місця культури. Але до чого тут наша Харківщина? Хай би себе в Росії і підривали. Підривали те, що у них залишилось від будинків культури і що їм хочеться. Окупанти вдарили також по Одеській області, по Полтавщині, по Житомирщині. Продовжують спробу наступу на Донбасі. Вони знищили у попіл Рубіжне, Волноваху, як і Маріуполь. Намагаються зробити те саме з Сєвєродонецьком та багатьма іншими містами. Вони роблять все, щоб витравити будь-яке нормальне життя на Херсонщині, в тих районах Запорізької області, куди вони зайшли. Усе це і багато іншого, що російська армія зробила за час 24 лютого і з 2014 року, потребує справедливої відповіді. По-перше, це звільнення. Ми маємо битись, поки не очистимо нашу землю від окупантів і поки не гарантуємо Україну безпеку. По-друге, це притягнення до відповідальності усіх російських воєнних злочинців і в українських судах, і в міжнародному трибуналі, і просто на полі бою, поки війна триває. Але по-третє, ми працюємо і над тим, щоб Росія так чи інакше компенсувала усе,
Усе, що вона знищила в Україні. Кожен спалений дім, кожну зруйновану школу, зруйновану лікарню, кожен підірваний будинок культури і об'єкт інфраструктури, кожне знищене підприємство, кожен зупинений бізнес, кожну втрачену гривню людьми, підприємствами, громадами, державою. Російські гроші у якості компенсації мають дійти до кожної людини, кожної родини, бізнесу, які постраждали. Звісно, російська держава не визнає навіть того, що вона є агресором, але її визнання і не потрібно. Ми пропонуємо державам-партнерам у законний спосіб визнати те, що Росія повинна понести матеріальну відповідальність за скоєні нею злочини. Це важливо не тільки в контексті цієї війни, розв'язаної Росією, але й в контексті будь-яких інших агресивних дій, чи то Росії, чи то будь-якого іншого потенційного агресора. Зло має знайти відповідь, знати, що буде покарано. Отже, ми пропонуємо державам-партнерам підписати багатосторонні договори, створити механізм, завдяки якому кожного, хто постраждав від дій Росії, зможе отримати компенсацію всіх втрат. На основі такого договору російські кошти і майно, які знаходяться в юрисдикціях держав-партнерів, мають бути арештовані або заморожені, а потім конфісковані і направлені у спеціально створений фонд, з якого усі, хто постраждав від російської агресії, зможуть отримати відповідну компенсацію. Це буде точно справедливо, і Росія відчує справжню вагу кожної ракети, кожної бомби, кожного снаряду, які вона випустила по нам. Ми пропонуємо нашим партнерам стати засновниками такого фонду, а також учасниками спеціальної міжнародної комісії, яка розглядає позови, тобто звернення як фізичних, так і юридичних осіб. Зрозуміло, що виконання цього завдання не буде простим, але насправді вже почалась дискусія про необхідність такого шляху, такої компенсації за рахунок російських активів. Світ вже про це говорить. Тож маємо зробити і починаємо такий спеціальний діалог з нашими партнерами, щоб агресор відчував, що війна здатна нанести максимальні збитки не комусь іншому, а саме тому, хто пішов з нею до сусіда. Світ побачив, що існуючі міжнародні організації та інструменти не можуть справитися з усіма викликами, тому треба не просто використовувати ті можливості, які вже існують, але й пропонувати нові. Це буде дієво. Говорив сьогодні про відповідальність Росії за цю війну і з представниками Ірландії, які відвідали Україну. Голови обох палат ірландського парламенту були в столиці, провели з ними дуже змістовні переговори. Ще одне, обов'язково сьогодні хочу подякувати нашим людям, які не припиняють боротися з окупацією, особливо тим, хто зараз на території, яка тимчасово під контролем Росії, її армії, зокрема рятувальники в Енергодарі, які вийшли сьогодні на протест, заслуговують підтримки від усіх нас. Дякую вам. Кожен і кожна мають показувати, що в окупантів немає жодного права щось вирішувати на нашій землі. Це важливий компонент нашої перемоги. Підписав сьогодні черговий указ про нагородження наших захисників, 202 військовослужбовця Збройних сил України, відзначені державними нагородами. Загалом за час повномасштабної війни вже більше 14 тисяч наших захисників і захисниць були нагороджені за хоробрість та ефективність в обороні країни і в допомозі нашим людям. Вічна слава усім, хто став на захист держави, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за Україну. Слава Україні! Напевно, останнє. Сьогодні 3 роки, як я став президентом України. Дякую за довіру. Пишаюсь тим, що я президент. Люблю вас. Не підведу. Слава Україні! Evo, čuli smo i 3 godine od kako je postao predsednik. Zemlja baš nije u nekom položaju kada bi mogli da komentarišemo kakav je on državnik. Predlog njegov jeste ukratko da se oduzme ruska imovina i da se ona koristi za nadoknadu, kako kaže, štete koja je naneta Ukrajini. Čini nam se i pre ovog njegovog predloga da se na neki način oduzima ruska imovina.
pa onda nas zanima odkud uopšte takva ideja. Da li to onda znači da bi se taj sistem mogao primenjivati na, recimo, Irak, za bombardovanje Jugoslavije? Otkud se sad pojavljuje uopšte takva priča? E pa, da ja prokomentarišem to na moj način. Da. Prvo, svaki rat ima ishod. Dakle, nema pad pozicije, nego ima pobednika i poraženo. U ovom ratu Rusija vodi jedan rat da bi zaštitila, ja ću da kažem precizno, rusko stanovništvo od pogroma, od genocida. Vladimir Zelenski ili Volodimir Zelenski, da. Dakle, to je promenjeno. Ne samo on i njegov prethodnik, već se 10 godina pripremaju temeljito za rat protiv ove istočnih pokrajina Ukrajine, odnosno tamo gde je dominantno rusko stanovništvo. Oni su Mariupolj i sve te položaje toliko utvrdili, nije to samo temelj neke fabrike, nije to samo utvrđenje iz 36. godine, nego je to narođivano gotovo 7 punih godina. Pripremali su se za jedan rat i računali su da neće pokleknuti na ovom delu fronta. Držali su ga i to im je jedno vreme bilo kao mesto za moralno nadahnuće drugih jedinica koje su doživljavale neke poraze na drugim delovima teritorije. To je broj jedan. Broj dva, ono što je za vreme Zelenskog učinjeno, a to je od onoga, dakle, ukidanja ruskog jezika, ruskih škola, ruskih programa i tako to, dakle, govori o njemu samo. Tri, Zelenski apsolutno nije autonomna ličnost, bez obzira što je predsednik te države, on je pod apsolutnim uticajem Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Nikakvu odluku, nikakav potez, nikakav ovaj govor ne bi mogao prosto da donese bez njihovog uticaja i bez njihovog upliva. To da se razumemo odmah. Sve ovo što on predlaže, nije ovo prvi put da on izlazi sa predlogom. Ovoga puta je izašao sa cifrom od 500 milijardi dolara ili evra, nisam dobro primetio koliko to beš, ali sam negdje čitao, ali već u nekoliko navrata je on potezao pitanje da se sva ruska imovina po drugim zemljama zamrzne i da se upotrebi za obnovu Ukrajine. Prema tome, svaki rat, ako sam rekao, ima ishod, pobedu ili poraz, nakon rata se odlučuje ko je kriv za rat, ko ga je izazvao, zašto ga je izazvao, a ovo nije rat, nego je specijalna operacija za zaštitu stanovništva od ovih svih zala koje su to stanovništvo doživjelo. Ja sam pročitao mnogo puta, dakle, preko 14.000 ljudi ubijenih, nekoliko stotina dece, bez ikakvih prava i tako dalje i tako dalje. Prema tome, Zelenski ima jednu retoriku koja nije primerena za vreme u kojem se nalazi, za vreme u kojem je njegova vojska, i onda ovo kad kaže oni su, jel te, izašli, nisu oni izašli, oni su prinuđeni, dakle, da morali da se predaju. Jednom prilikom sam rekao, dakle, ljudi koji su bili u ovim katakombama imali su apsolutno na satelitsku komunikaciju, veze, pravi su one programe, neke selfove, davali su kao i kakve izjave. Očito da je ovo dejstvo ili operacija koju izvodi ruska vojska apsolutno urodila plodom, dovela ih je pred svršen čin. Sam čin da su oni koristili civilna lica kao zaštitu podrazumeva da je to već samo po sebi ratni zločin. Ako vi u prvi plan stavljate stanovništvo, ako uzimate to stanovništvo, čak i decu, pa ako vam se neko suprotstavi, vršite egzekuciju, je nedopustivo. Dakle, nedopustivo. Ovo je klasičan ovde primer. Precizno se do sada predalo u ova 2-3 dana 2970 ljudi u ovom utvrđenju. Sad je tek očišćeno i tek kad se završi operacija, a ja mislim, dakle, Rusija je krenula u jedno sistematično izvođenje borbenih operacija,
temeljito. Dakle, povukla je ona od ono iskustvo iz prvih dana operacije, kada je to nekoliko stotina kilometra bio širok front, pa kad nismo imali pravac težište de borbenih distava, ovoga puta je to apsolutno definisano, vodi se borba sistematično, organizuju se borbena dejstva sistematično i tu više nema promašaja. Odnos snaga, ovo govorim, zbog toga što je odnos snaga, bez obzira koji broj tehnike, izvijao se na terminu upumpava ili dotura Nemačka, a za Nemačku da vam kažem da je 45. godine odlukom Ujedinjenih nacija bilo stavljeno veto da bilo koju vojnu jedinicu ima, da bilo koje borbeno sredstvo može da ima. Dakle, ona se pojavljuje sada kao snaga koja je Ukrajini dotura od oklopnih transportera, od tenkova najboljih, od koje kakvih besplotnih letilica, za Amerikance već da ne govorimo. Prema tome, Rusi su ovog momenta, što recimo, ajde nek me poslušaju, ovog momenta legitiman i legalan cilj su sve isporuke oružja koje dotura Zapad, sve komunikacije kojima se to dotura, sva mesta koje su skladište, pa makar na najgraničnijem delu, to znači Lavov i još zapadnije od Lavova. To je čak i stav Moskva, oni su to više puta rekli da će, naravno, oružje koje dolazi isto biti legitimni cilj. I samo da pomenem, pogledajte vi Zmijsko ostrvo, do koje mere, dakle, Zmijsko ostrvo, to je jedan objekat koji je dužine negde oko kilometara i 300 i negde 600-700, dakle, gotovo kamen. Ali po svojoj prilici da u utrobi tog ostrva ima mnogo što se krije. Malo sam listao po internetu i pogledao sam da ima posebnih... Ajde, pričat ćemo o tome kada budemo pričali generalno o specijalnoj vojnoj operaciji. Ono što je karakteristično za ovaj sukob jesu i sankcije, taj pokušaj da se ekonomski oslabi Rusija. Umeđu vremenu je rublja nastavila da raste prema dolaru na moskovskoj berzi, ali kažu da je kec u rukavu Rusije upravo nafta, gas, odnosno energenti, pa da pogledamo naredni video. Dok Britanci panično kupuju sa tezgi sve životne namirnice, a u Evropskoj uniji i Kini zbog nestašice električne energije prestaju da rade velika preduzeća, u Rusiji mirno i u strogoj korelaciji sa planom počinje realizacija najvećeg projekta naftne industrije u svetu, Istok Oila. Zima još nije ni počela, a evropske i azijske zemlje već osjećaju sve čari isforsirane dekarbonizacije svojih privreda. Kina je dala nalog da se obnovi rad konzerviranih rudnika uglja kako bi izašla na kraj sa isključenjima u elektrosnabdevanju. Evropa je u gorem stanju, pošto se mnogi njeni rudnici uglja i elektrane više ne mogu obnoviti. Stručnjaci govore da nas tek čeka najveća energetska kriza u narednih 10 godina. Svet se još nije oporavio od prošlogodišnjih prekida u snabdevanju energentima, a već je počela nova etapa globalne ekonomske krize. U svom ovom ludilu jasno je da raste tražnja za naftom i ne samo zato što je gas postao izuzetno skup. Rast tražnje vezan je za činjenicu da su mnogi proizvođači nafte u poslednjih nekoliko godina znatno smanjili investicije i izviđanja u nova nalazišta i proizvodnju pod pritiskom zelenih političara, što je dovelo do smanjenja ponude koju je sada veoma teško povećati. Rusija je po običaju krenula potpuno drugim putem. Malo je onih koji znaju da su još pre godinu dana, kada su vodeći zapadni eksperti prognozirali da će svet vrlo brzo odustati od nafte i gasa, ruske vlasti odlučile da investiraju u najveći projekt u proizvodnji nafte na svetu, Istok Oil. On objedinjuje desetine perspektivnih naftnih nalazišta na Arktiku, koje su odavno detaljno istraženi. U ovom trenutku to je najveći projekat ove vrste u svetu, a resursna baza premašuje 6 milijardi tona premijalne nafte sa niskim sadržajem sumpora. Da bi projekat bio obezbeđen, u planu je da bude angažovano više od 400.000 ljudi, da se angažuje na hiljade jedinica nove tehnike, dampera, eskalatora, terenskih vozila po nepristupačnim terenima i helikoptera, a da ne pominjemo i novu flotu otpornu na led. Rad na projektu je u punom jeku, grade se lučki kapaciteti na reci Jenisej, zbog čega je u periodu navigacije tamo prebačeno na hiljade tona cevnih konstrukcija, šljunka, putnih panela i metalnih konstrukcija. U toku su i projektni radovi na elektrosnabdevanju, preostaje samo da se izgradi elektrana čiji će kapacitet biti 3,5 gigavata, da se razvede mreža dalekovoda duga 5000 km, da se izgrade 3 nova aerodroma, desetine heliodroma i najveća luka na Arktiku.
Sve ovo će bez koristi od same prodaje nafte dati osetan impuls privredi na račun razvoja komplementarnih grana privrede. Prve količine nafte treba da poteku u tankere do 2024. godine. Analitičari Saxo Bank i JP Morgan već su saopštili da se nalazimo na početku sirovinskog superciklusa koji će da potraje bar jednu deceniju. Pored nafte, tražnja će rasti i za metalima bez kojih nije moguća zelena energetika. Sve ovo govori da je stavka Rusije na vlastitu proizvodnju i prerađivačku industriju bila ispravna. Svet tek treba da spozna koliko zavisi od ruskih resursa. Registrujte se na naš kanal da bi bili u toku sa realnim događajima u najvećoj zemlji na svetu. Svet, čini nam se, bar po današnjim vestima, ali i inače ovih dana, već otprilike zna koliko je zavistan od ruskih energenata. Inače su odobreni računi rubljama za nemačke i italijanske firme. Litvanija sutra bez gasa, nafte i struje iz Rusije. Ima sad dosta da ne čitam. Gazprom je potvrdio potpuno obustavu isporuka gasa Finskoj. Prosto vas kao nekog ko je poznavao i poznaje neke zvaničnike ruske, vas pitam koliko, da li mi još imamo predstavu o toj ekonomskoj moći Rusije ili o tim njihovim prednostima? Pa vidite, koleginice, mi imamo koherentno razmišljamo, naše tvorice, očigledno, verovatno ste vi o tome vodili računa. I dobro je da iz fundusa svog znanja govorimo o činjeničnom onome što bi moglo biti predmet istine. Ja bih pre toga samo još se malo osvrnuo na Zelenskog. Znate, veličanstvena emocija je stid, ali pripada samo čoveku. Čovek koji je 3 godine i sad već predsednik, zahvaljuje se na poverenje koje mu je ponuđeno, u vreme kada ginu, kada su se predali neonacisti i pravi nacisti, možda gori nego oni za vreme Drugog svetskog rata, sada govori o tome da treba nadoknaditi materijalnu štetu oduzimanjem dobara Ruskoj federaciji, ono što je u njihovom vlasništvu, a na teritoriji Ukrajine. To govori o kataklizmi duhovnoj koja tamo postoji. A on je simbol u koga gledaju ti vojnici, taj narod koji gine u njegovo ime, između ostalog. Patrioti imaju vrhovnog komandanta koji je po ustavu Ukrajine kao i po ustavu Ruske federacije, kad su oni u pitanju, vrhovni glavnokomandović. Njegove odluke se ne poriču, ne porecive su. I sada mi govorimo o tome do koje mere materijalni činioci mogu biti ne sastavni deo rata u kojem se postižu ratni, odnosno ciljevi specijalne operacije, već sada govoriti o tome da se nadoknadi ono što je njima u stvari najvažnije. Dakle, taj sadistički, taj zapad koji je pokazao najružniju stranu čoveka, ima svog predstavnika na Ukrajini koji sada po njihovom nahođenju govori o tome na koji način doći do materijalnih dobara. Rusija apsolutno kontroliše energetski sistem. Jedan od onih koga bi trebalo pozvati u vašoj emisiji je bez sumnje čovjek koji najbolje poznaje tu situaciju, to je Dušan Bajatović. Bio je, da, u emisiji, ali pozvaćemo ga opet. Da, problem. Ja ne znam, vidite, nisam znao da je bio, ali to je čovjek do preciznosti poznaje to. On je doktor nauka. Ja sam bio na zaštiti njegove disertacije. To je vrlo ozbiljan rad. I imao sam uvid u taj rad. Njega treba konsultovati da biste videli do koje mere Rusija je dovela u situaciju zavisnosti sada čitavu zapadnu Evropu. Ali zapadna Evropa samo deo zapadnog sveta. Jer taj prefiks zapadni, oni su dali svemu čemu su mogli da daju. Pa sada ovo sve što dolazi na Ukrajinu se smatra zapadnije. Zamislite, juče je ta odobrena tih 40 milijardi u Kongresu Sjedinjenih Američkih Država. O čemu oni razmišljaju dok je 14, 15, 20 hiljada sa jedne ili sa druge strane poginulo ljudi u ovoj eskalaciji mržnje do koje je doveo ovakav govor ovakvog predsednika koji govori tuđe rečenice. Inače, Moskva je zabranila ulazak
odnosno Rusija zabranila ulazak Bajdenu, a da vidimo kako on govori, pa ćemo nastaviti kratko, kako on odgovara na pitanje novinara vezano za ukrajinsku krizu. I heard the first part. Do I have any plans to speak with Putin at this point, and what? What communications do you have with the Kremlin as far as military operations in Ukraine and making sure this does not spiral into a larger conflict? Well, it's a large conflict already. The way we're going to ensure it's not going to spiral to a larger conflict is by providing all the forces needed in the Eastern European nations that are members of NATO. NATO is more united than it's ever been, and I have no plans to talk with Putin. Wall Street Journal, Tarina. Mr. President, you didn't mention SWIFT in your sanctions that you announced. Is there a reason why the U.S. Isn't doing that? Is there a disagreement among allies regarding SWIFT and whether Russia should be allowed to be a part of it? The sanctions that we have proposed on all their banks have of equal consequence, maybe more consequence than SWIFT number one. Number two, it is always an option, but right now that's not the position that the rest of Europe wishes to take. I evo, pitamo se sada uopšte, kakva je ekonomska prognoza za Ameriku ukoliko rat, odnosno sukob, ukoliko potraje? Čini nam se da se sada koriste u tom ekonomskom smislu, a i u drugom, svi mogući resursi. A šta će biti ako to potraje? Pa u Americi je već u toku prethodnih 2-3 godine, koliko je trajala ova korona, ali tako, već bila velika inflacija. I sada je negde oko 11%, možda i više. Ti podaci koji oni šalju uvek su netačni i uvek su deo propagande. Međutim, ovde se postavlja pitanje, ako je potražnja za naftom sve veća i veća, i za gasu, a Rusija obezbeđuje, kao i prethodnih godina, normalne dotoke i gasa i nafte. Kako to moguće da onda rastu cene nafte i gasa? Obično kada je velika potražnja i kad ima dovoljno nafte i gasa, obično cene padaju. A mi im gledamo upravo suprotno i zato se optužuje Putin, zato se optužuje Rusija. A kako je moguće? Kako je to moguće? Pa znači, ko izaziva ove visoke cene nafte i gasa? Izazivaju zapadne zemlje. Te zemlje koje su jedna strana u sukobu. Zašto? E sad se postavlja pitanje zbog čega oni to rade i zašto ne zaustavljaju inflaciju. Dakle, u svim zemljama Evropske unije je ogromna inflacija. U baltičkim zemljama se kreće do 20%. U Nemačkoj je oko 8-7. U Francuskoj isto tako. U Velikoj Britaniji izvan je Evropske unije, ali isto je velika inflacija. Dakle, u posljednjih 40 godina mi gledamo da zemlje Evropske unije i ove ostale koje nisu na zapadu, dakle, imaju neviđeno ogromnu inflaciju. U posljednjih 40 godina to njihovi građani nikad nisu doživjeli. Tako. Mnogi se ne sećaju da su ikad imali inflaciju. Pa onda postavlja se pitanje kako, šta se dešava. Šta oni žele ovom visokom inflacijom, a za sve vreme ne podižu kamatne stope. I da li su one negativne ili veoma, veoma niske. Dakle, šta oni hoće? Pa upravo zato radi se s jedne strane i propaganda prema sopstvenim građanima u tim zemljama zapadne Evrope. A to je da ne vide kako će, jer sve zemlje kreću u veliko naoružavanje. Oni to moraju da nečim pokriju. Upravo štampanjem novca. Zbog toga je ova velika inflacija koju oni ne žele da zaustave. Dakle, sve je usmereno, a za to se, kažem, ponavljam, optužuje Rusija. Dakle, optužit će se Putin i građani Nemačke, Francuske će biti zadovoljni, nisu naši krivi, kriva je Rusija. A što to znači ukoliko ovo potraje? U smislu za godinu potraje? Dana, za dve ovo godine? Ovo će najveće imati to uticaja na zemlju u razvoju. Da smo mi, tako, da je Srbija, gde su sve zemlje na Balkanu, pogotovo Afrika, pogotovo neke azijske zemlje, cela Latinska Amerika, one nemaju mogućnost da štampaju novac. Sve ove zemlje koje imaju u okruženju, recimo, kao platežni novac, kao zvanični novac, evro, Crna Gora, je li tako, svi koji su uveli evro, će biti u teškoj poziciji. Tu je Srbija, na svu sreću, može da kontroliše svoju finansijsku stabilnost. Ali ovdje, zašto kažem kako Zapad? Zapad uvek štampa novac i on ga štampa već od 2008. godine. Neograničeni količina, bez ikakvih
pokrića. Kako upravo će se odraziti održavo... na dolar, na euro u tom smislu? Evo, vidjeli smo sada podatke da je rublja nastavila da raste u odnosu na te da, valute. Da, ona je ispod 60 dolar. Dakle, 60 rublji za 1 dolar. To je bilo pre 4 godine zadnji put. Dakle, oni su hteli da ruše ovim što rade sada, dakle, da podižu svoju inflaciju, da bi štampaju novac, da bi finansirali vojno-industrijske komplekse koji su bili zamrli u zapadnoj Evropi, jedino u američkim državama ne, ali i njihov vojno-industrijski kompleks, taj deo duboke države, isto traži nova sredstva. Nova sredstva idu kroz inflaciju, kroz štampanje novca sa niskim kamatnim stopama i dakle, a sopstvene građane lažu da da je Putin blokirao naftu. Ne, on ništa nije blokirao, iste količine dolaze. S jedne strane, s druge strane su željeli da unište u ovom blitzkrigu ekonomskog rata protiv Rusije, koji je jedini bio blitzkrig, ali se srušio veoma brzo. Neposredno, možda nakon mjesec i po dana tog ekonomskog blitzkriga se srušio i sad udara po zemljama zapadne Evrope. Dakle, osim zemalja u razvoju i zemlje Evropske unije će biti u teškoj poziciji. Vidimo šta je danas izjavio Viktor Orban. Izjavio je da su ove ekonomske sankcije koje Zapad uvodi u Rusiju da imaju karakter atomske bombe za samu Mađarsku i on neće u tome da učestvuje. To je samo primjer kako Srbija treba da se u narednih mjeseci, a možda i više i više od tih meseci i iduće godine i narednih godina, jer rat koji se vodi neće stati sa ovim oruženim sukobom kad se on završi, a završit će se dakle, u Ukrajini. Rat neće stati na relaciji Zapad-Rusija. Dakle, opet da se osvrnem na ovo vaše pitanje kako Rusija može da izdrži. Pa Rusija je jedina država u svetu, zahvaljujući velikoj svojoj teritoriji, ona jedina ima sve moguće resurse prirodne koji postoje u svim drugim delovima sveta. Kod nje su, to je jedina država koja ima sve resurse, minerale, sve ostale, dakle, rude. I ona može da zaokruži celokupnu svoju proizvodnju i svoju ekonomiju. To nijedna druga država nema. Pa čak i poljoprivredu, ona je najveći izvoznik hrane. Nije to Ukrajina, nego upravo Rusija. Dakle, da li je to može da uradi Nemačka? Ne može. Da li to može Francuska? Ne može. Da li može Velika Britanija u to uradi? Velika Britanija je po pitanju svih tih resursa pustinja. Dakle, ali šta oni mogu da rade? Mogu upravo što sam rekao, da veštački izazivaju. Oni su to počeli pre ruske vojne operacije koja je počela u februaru. Dakle, ova energetska kriza koju gledamo počela je preprošle godine. Dakle, potpuno jedna neistina, laž da je Rusija kriva za sve ovo što se događa. I pitanje koje se postavlja ovih dana jeste, a šta ako sankcije nisu dovoljne, šta je sljedeći korak, o tome u narednom videu. How to make Russia pay? That is the burning question in many Western countries. And with sanctions not perhaps hitting as hard at Russia's economy as they may have hoped, what next? Now the EU's top diplomat wants to dive into Russia's frozen foreign exchange reserves, a method already used by the US with Afghan funds in Afghanistan. I would be very much in favor because it is full of logic. We have the money in our pockets, and someone has to explain to me why it is good for the Afghan money and not good for the Russian money. If they did this, the EU would have access to hundreds of billions of dollars to use as they wish to. Now, under Borrell's plan, that money would be used to rebuild Ukraine, a sort of war compensation scheme or reparations of sort without choice. Other ideas mooted include selling the seized property of Russian oligarchs. The US is already pushing for this, and the idea has gained traction in Brussels too. Personally, I'm absolutely convinced that it is extremely important to not only freeze assets but also to make it possible to confiscate them, to make them available for rebuilding the country. Now, he went on to say that he's already instructed the EU's legal teams to find a way to make this possible, but he may come unstuck. Some experts suggest, at least if he wants the EU to continue to respect international law. Certainly it is a threat that in this day and age where
the rule of law and international law seem to have receded quite a lot, particularly by the US and its allies. One has to take that threat seriously. However, it would be a dramatic departure from international norms and standards. And such acts of perhaps piracy might spike alarm in other quarters. The EU and the US have fraught relations with some countries, not just Russia. The idea that they could just not seize but also use the funds would be a dramatic move. If China sees this and starts to think, well, hang on, actually these Europeans and Americans are not trustworthy, they could just decide that we are now an enemy. And in fact, you know, we do find various statements from various politicians that seem to suggest such an idea, then China and also many other countries could start to withdraw their assets from what essentially is the US sphere of influence. And that could precipitate a dramatic collapse in the use of the US dollar and also the euro. Now, such a decision could also backfire for the EU. Sanctions, of course, can be challenged in courts, EU courts, and the bloc doesn't have a great record of winning such cases. Ukraine's former president Yanukovych and Egypt's former president Mubarak both won sanction-related lawsuits against the EU, meaning the idea of spending Russia's seized money could be just a lot of hot air. Nešto smo spomenuli iz ove priče, ali generalno čini nam se da Evropa donekle jeste svesna da sankcije koje uvodi Rusiju u stvari se samo vraćaju kao bumerang, možda i mnogo više, ali u međuvremenu sve se glasnije priča i o naoružavanju, o tome smo rekli. Kako vidite tu kontradiktornost? S jedne strane, ne zna se da li će biti dovoljno energenata, hrane i svih ostalih potrebe za građane, a s druge strane se jača to sistem naoružanja. Prvo, što se tiče samih ovih sankcija, mogu istaći lično uverenje da one ne mogu imati takav efekat na Rusku federaciju kakav će ispoljiti prvenstveno na države članice Evropske unije, pa i na druge države Evrope koje nisu članice Evropske unije. Iz prirodnog razloga, što je kolega malo pre rekao, što se radi o državi koja je po mnogim resursima samo dovoljna, a nije ni to problem, zato što Rusija ima otvorene puteve saradnje sa oko 84% čovečanstva. Dakle, sve što Ruskoj federaciji treba, može naći na istoku, na, da kažem, jugoistoku, na ovom evroazijskom delu koji nije pod kontrolom Amerike niti Evropske unije. Ovakve pomisli uopšte Evropske unije da na takav način koriste resurse i novac Ruske federacije govori o jednom otuđenom, nehumanom odnosu koji nije bio svojstven ni za vreme Prvog ni Drugog svjetskog rata nijednog organizacije. Čak su i tada države u međusobnom ratu imale osnovne etičke principe da je dug dug, da je tuđi novac njihov i da se kad tad treba vratiti. Razmišljanje na ovaj način govori upravo o sotonskom karakteru same Evropske unije, da je ona zloupotrebena kao organizacija, da i ovo mišljenje u Briselu u dobroj meri je nametnuto od strane Sjedinjenih Američkih Država, da se ova briselska administracija slično ponaša kao Zelenski. Isti im je gazda, na isti način rezonuju i oni su samo prenosnici odluka iz Vašingtona. Ali htjela sam da spitam, Evropa je očigledno zabrinuta za svoju bezbednost. Da kažemo, pa vidimo tu promjenu raspoloženja kada je Finska i Nemačka u pitanju, kada se govori o naoružavanju, ali na koji način se obezbeđuje ta zaštita, odnosno bezbednost? Je li to samo vojno ili ekonomski? To je lažna dilema koja je nametnuta briselskoj administraciji, upravo od same Amerike ne postoji ugrožavanje evropske bezbednosti ni od Ruske federacije, niti je to u njenom planu. To što je hibridna agresija Zapada, pre svega Amerike, na Rusku federaciju, rezultirala preventivnim angažovanjem dela vojske Ruske federacije kroz izvođenje specijalne operacije, deo samo tog rata. I otud
sasvim je lažno medijsko spinovanje da je evropska bezbednost ugrožena, da potrebno je da sve ove članice NATO-a u Evropskoj uniji izdvajaju daleko veća sredstva za opremanje, za naoružavanje, pa i sama Nemačka da se tu postavi kao vodeća ne samo država Evropske unije, nego ta država NATO-a na evropskom delu koja će se suprotstaviti kao ruskoj pretnji. Sve to lažne postavke jedne medijske kampanje, jednog izmišljanja, nerealnih podataka koji ne odgovaraju stvarnosti. Mislim sve više da Evropska unija ne liči na svoje osnovne principe, da se izobličila kao organizacija, previše militarizovala neopravdano i da ide ka toj militarizaciji u budućnosti, što će upravo ugroziti njenu bezbednost kroz vojno konfrontiranje sa Ruskom federacijom. Rusija to izbjegava, ali ne može ona kao država to izbeći ako ne postoji volja u samoj Uniji da na takav način ne razmišlja i da vidimo kako strastveno šalje vojne snage i efektive prema ruskoj granici. Da kažu da je, pored tenkova najnovijih aviona, svakako jedan od jačih stubova bezbednosti i ekonomija, da vidimo kako Putin priča o ekonomiji. Smatrite, u 90-e godine Россия не могла решать социально-экономических вопросов без финансовой подпитки извне. И Россия набрала много долгов в 90-е годы. Во-первых, в 93-м году мы взяли на себя обязательство погасить все долги бывшего Советского Союза за все бывшие союзные республики. В расчете на то, что нам, значит, эти республики передадут зарубежные активы бывшего Советского Союза. Долги-то мы за всех погасили, но далеко не все выполнили вот это обязательство по передаче нам своих зарубежных активов. Ну, например, Украина до сих пор этого не сделала. И в некоторых странах, где мы говорили о том, что мы выплатили долги за такие-то государства, и нам причитаются их активы зарубежные, нам говорили, ну, это ваша проблема, вы идите тогда и договаривайтесь с этими республиками, чтобы они не претендовали на эти активы. Потом Россия начала сама набирать большое количество кредитов, вынуждена была это делать с учетом того, что, как я уже сказал, вовремя не могли заплатить ни пенсии, ни заработные платы в социальной сфере, на государственной службе. Даже денежное довольствие военнослужащих не платили вовремя. Поэтому без этого невозможно было тогда обойтись. Но начиная с 2000 года мы постепенно, шаг за шагом начали выправлять ситуацию в экономике. Ако можемо да направимо паралелу сада са помоћи која стиже у Украјини и управо о овом дужничком робству, да кажемо, где је између осталог о чему је причао и Путин, на који начин ће све ово утицати на Украјину и иначе на владу која буде била ту? Ова помоћ што се шаље, о то помоћ или кредит или како? Проблем јесте изразито безбедносна карактера. Radi se o sljedećem. Koncept osnovni Zapada jeste redukcija broja stanovnika na planeti. Ako to uzmete u obzir i ovo što se sada aktuelno dešava, da je zabranjeno da farmeri moraju da vade, da ubijaju svoju stoku, da vade useve pre nego što su izrasli, da prosipaju naftu, a govorimo o nedostatku nafte, gasa i drugih energenata, reče, dakle, opet o licemerju odnosa prema stvarnosti. Ovo je case study. Pitanje Ukrajina. Pitanje šta bi oni to u stvari hteli sa Ukrajinom da naprave. Osnovni njihov cilj je da kapitalizuju energente na ruskoj, u ruskoj teritoriji i druge. Ne samo energente, nego sve ono što Ruska federacija posjeduje. To neće biti izvodljivo, jer Rusija je postala jedna od značajnih sila, značajnih segmenata sile u svetu. Ona sada ima i prijatelje. Kina je veoma snažna država. Indija je na strani Kine. Pakistan je na strani Indije. Afganistan, Iran, Irak, zemlje arapskog sveta su se polako opredeljuju na stranu ovog bloka koji sada predvodi Ruska federacija. Dakle,
Ako se vratimo na koncept redukcije broja stanovnika sa 9 milijardi ili 8 koliko nas danas ima na 1 milijardu, 2 milijarde i 800 miliona, kako neki naučnici misle, ili 500 miliona, kako satanisti misle. Satanisti, oni koji podižu spomenike satani po Sjedinjenim američkim državama. To nije iluzija. Mi sada ovdje govorimo o realnosti u kojoj živimo. Budemo li mi čekali, kao što je jedno vreme se to desilo u našoj zemlji, a dešavalo se i u Ruskoj federaciji, da će se nešto po logici stvari, po automatizmu dešavati, sigurno neće. Mi se moramo pripremiti za odbranu našeg integriteta, i državnog, i političkog, i individualnog. Pojedinačno, svaki čovjek mora da bude spreman da brani svoj integritet. Odbrana integriteta je i porodica. Dakle, ne pokreti koji nas sada dovode u bezizlazan položaj prema Evropskoj uniji. Evropska unija je napravljena iz razloga da se onemogući Nemcima i Nemačkoj da ikada više ima nekakav značajan uticaj u Evropi. Nemačka je postala najuticajnija u Evropskoj zajednici naroda. Zamislite taj paradoks koji se desio u kratkom vremenskom periodu. Francuska. Oni su ti koji sada su dozvolili, oni imaju takav migracioni problem u svojoj zemlji, da disperzijom ljudi iz svoje zemlje pokušavaju sada da opterete druge zemlje u Europi, ne bi li nekako došli u situaciju, lagodniju situaciju od ove u kojoj se nalaze. Nordijske zemlje, to je neočekivano, neočekivani besmisao onih koji rukovode tim zemljama. I još jedan detalj. Pogledajte, svi ti koji su na čelu Evropske unije, na čelu velikih država u Evropi i svetu, ljudi su bez porodica, bez dece, bez osjećanja za odgovornost prema drugom biću. Oni su egoisti. Jeste da je teorijski egoizam neophodno da bi čovjek opstao, ali ovdje je egoizam postao osnovni dinamizam svjetskih kretanja. To su sve problemi koji se moraju prevashodno rešavati na filozofskom, teorijskom polju uz podršku sile. Nema drugog izlaza. Htjeli ste da dodate nešto? Zahvaljujem se za ovo lepo izlaganje, a ja da dodam samo. Dakle, rat je sam po sebi veoma, veoma kompleksna pojava. Jedan segment te pojave, dakle, ekonomija i tako, dakle, pozajmice koje se dostavljaju Ukrajini, to nije ništa drugo nego dug. Navodim primjer, recimo, Francuska je 1871. pobeđena od Nemačke, razbijena. Morala da plaća neke ratne reparacije, ali imala ogromna finansijska sredstva i ona je do Prvog svjetskog rata finansijskim, dakle, pozajmicama vezala za sebe gotovo 10 milijona stanovnika, nekoliko država, sa 10-12 milijona kvadratnih kilometra i sa 55. Dakle, ušli su u dužničko ropstvo. To je jedna stvar. Druga stvar, malo smo zamaglili suštinu sukoba. Ovo je sukob Sjedinjenih američkih država preko Evropske unije, a Ukrajina je samo izvođač radova. Zbog toga ovako nesebično, gledao sam neke klipove gde se u Kongresu Sjedinjenih američkih država nekoliko glasova je podignuto zbog čega se daju tolika sredstva za naoružavanje Ukrajine ili se dotura toliko naoružanja kada u samoj Americi ima velikih socijalnih problema. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, ovoliko dodavanje naoružanja. Dakle, to nekom naoružanje mora da plati. To je već malo zastaralo naoružanje koje je potrošna roba, to je što koristi. Ukrajinci to sve moraju da plate. Zapad je hteo da iskoristi Ukrajinu, da napravi prodor na istok, da preko Ukrajine izvrši agresiju, da nije bilo ove preventivne operacije. Po mojim procenama, usledila bi neka agresija, neki rat protiv same Rusije, jer došlo bi do nekog konflikta, našao bi se razlog da se uđe na rusku teritoriju. Ideje je, kao što je Hitler imao ideju,
Hitler je imao ideju da razdrobi rusku teritoriju na više oblasti, da zagospodari tim energentima. Kad je on govorio, meni ne treba Evropa, meni treba Nemačka Evropa, ovom Americi. U Engleskoj, govorim stalno o Engleskoj, zato što odvajite to od Britanaca, one, to su te dve države koje kreiraju ovo što se događa u Ukrajini, ovo što se događa u Evropi. Negde ćete naići u litre, odnosno u štampi, da nema većeg jedinstva nego danas što je postignuto u okviru NATO pakta. Koje je to jedinstvo? Ako moj kolega rekao apsolutno tačno, da je to tek 12% čovečanstva koje je sada okupljeno na jedno mesto u ratu protiv Rusije, šta je sa ostalim delom čovečanstva? Ne zaboravite da je pre 2-3 dana sastanak BRICS-a, dakle od Brazila, od Kine, od Indije, od Rusije. Dakle, ako se tu napravi jedan savez, to je potpuno poremećena postojeća struktura sveta. Odnosno, ne može da postoji ništa isto ko što je bilo do 24. februara. Ovi planovi koji, dakle, vi malo pa čujete novi virusi, nove, pa sad se pojavile se neke majmunske boginje, da, dakle, to je opad. I zaboravili smo, dakle, u Mariupolju ovde postojala, su dve postojale biolaboratorije. Na području Odese, dakle u samoj Ukrajini je bilo 46 laboratorija. U svetu 336 laboratorija. Dakle, da li će se rat voditi samo kroz tank, kroz avion, kroz bespilotne letelice ili će neka suluda figura da krene da vodi biološki rat ili biohemijski rat? Čuli smo na početku specijalne vojne operacije šta je bio povod, šta je bio cilj početka te operacije u Ukrajini. Putin je to da, tada to objasnio. U međuvremenu su se mnogi pitali ta demilitarizacija, denacifikacija, da li je to realni cilj, ali ako imamo danas u Azovstalju i Mariupolju sve one nacističke simbole, onda nam sve nekako postaje jasnije. Da čujemo šta je Putin tada rekao, pa ćemo nastaviti. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. Видим, что те силы, которые в 2014 году совершили на Украине госпереворот, захватили власть и удерживают ее с помощью, по сути, декоративных выборных процедур, окончательно отказались от мирного урегулирования конфликта. 8 лет. Бесконечно долгих 8 лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно. Нельзя без сострадания смотреть на то, что там происходит. Терпеть все это было уже просто невозможно. Необходимо было немедленно прекратить этот кошмар, геноцид в отношении проживающих там миллионов людей, которые надеются только на Россию, надеются только на нас с вами. Именно эти устремления, чувства, боль людей и были для нас главным мотивом принятия решения о признании народных республик Донбасса. Ведущие страны НАТО для достижения своих собственных целей во всем поддерживают на Украине крайних националистов и неонацистов, которые, в свою очередь, никогда не простят крымчанам и севастопольцам их свободный выбор воссоединения с Россией. Они, конечно же, полезут и в Крым. Причем так же, как и на Донбасс, с войной. С тем, чтобы убивать, как убивали беззащитных людей, каратели из банд украинских националистов, пособников Гитлера во время Великой Отечественной войны. Откровенно заявляют они и о том, что претендуют на целый ряд других российских территорий. Весь ход развития событий и анализ поступающей информации показывает, что столкновение России с этими силами неизбежно. Это только вопрос времени. Они готовятся, они ждут удобного часа. Теперь претендуют еще и на обладание ядерным оружием. Мы не позволим им этого сделать. В основе нашей политики – свобода.
Свобода выбора для всех самостоятельно определять свое будущее и будущее своих детей. И мы считаем важным, чтобы этим правом, правом выбора, могли воспользоваться все народы, проживающие на территории сегодняшней Украины. Все, кто этого захочет. В этой связи обращаюсь и к гражданам Украины. В 2014 году Россия была обязана защитить жителей Крыма и Севастополя от тех, кого вы сами называете нациками. Крымчане и севастопольцы сделали свой выбор быть со своей исторической родиной, с Россией. И мы это поддержали. Повторю, просто не могли поступить иначе. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. Повторю, наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня. Как бы тяжело ни было, прошу понять это и призываю к взаимодействию, чтобы как можно скорее перевернуть эту трагическую страницу и вместе двигаться вперед. Никому не позволять вмешиваться в наши дела, в наши отношения, а выстраивать их самостоятельно, так, чтобы это создавало необходимые условия для преодоления всех проблем. И, несмотря на наличие государственных границ, укрепляло бы нас изнутри как единое целое. Я верю в это. Именно в такое наше будущее. На протяжении 30 лет мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими сторонами НАТО о принципах равной и неделимой безопасности в Европе. В ответ на наши предложения мы постоянно сталкивались либо с циничным обманом и враньем, либо с попытками давления и шантажа. А Североатлантический альянс тем временем, несмотря на все наши протесты и озабоченности, неуклонно расширяется. Военная машина движется. И, повторю, приближается к нашим границам вплотную. Почему все это происходит? Откуда эта наглая манера разговаривать с позиции собственной исключительности, непогрешимости и вседозволенности? Откуда наплевательское, пренебрежительное отношение к нашим интересам и абсолютно законным требованиям? Ответ ясен. Все понятно и очевидно. Советский Союз в конце 80-х годов прошлого века ослаб, а затем и вовсе развалился. Весь ход происходивших тогда событий – это хороший урок для нас и сегодня. Он убедительно показал, что паралич власти, воли – это первый шаг к полной деградации и забвению. Стоило нам тогда на какое-то время потерять уверенность в себе, и все. Баланс сил в мире оказался нарушенным. Это привело к тому, что прежние договоры, соглашения уже фактически не действуют. Уговоры и просьбы не помогают. Все, что не устраивает гегемона, власть придержащих объявляется архаичным, устаревшим, ненужным. И наоборот, все, что кажется им выгодным, преподносится как истина в последней инстанции. Продавливается любой ценой, хамски, всеми средствами. Несогласных ломают через колено. Продолжать просто наблюдать за тем, что происходит, мы больше не можем. Это было бы с нашей стороны абсолютно безответственно. Дальнейшее расширение инфраструктуры Североатлантического альянса и начавшееся военное освоение территории Украины для нас неприемлемо. Дело, конечно, не в самой организации НАТО, это только инструмент внешней политики США. Проблема в том, что на прилегающих к нам территориях, замечу, на наших же исторических территориях, создается враждебная нам антироссия, которая поставлена под полный внешний контроль, усиленно обживается вооруженными силами натовских стран и накачивается самым современным оружием. Для США и их союзников это так называемая политика сдерживания России. Очевидные геополитические дивиденды. А для нашей страны это в итоге вопрос жизни и смерти. Вопрос нашего исторического будущего как народа. И это не преувеличение.
Это так и есть. Это реальная угроза не просто нашим интересам, а самому существованию нашего государства, его суверенитету. Это и есть та самая красная черта, о которой неоднократно говорил. Они ее перешли. Нам с вами просто не оставили ни одной другой возможности защитить Россию, наших людей, кроме той, которую мы вынуждены будем использовать сегодня. Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Несколько важных, очень важных слов для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящее событие. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Да. Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине. Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте ее преступных приказов. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Поясню. Все военнослужащие украинской армии, которые выполнят это требование, смогут беспрепятственно покинуть зону боевых действий и вернуться к своим семьям. Уверен, что преданные своей стране солдаты и офицеры вооруженных сил России профессионально и мужественно исполнят свой долг. Не сомневаюсь, что слаженно и эффективно будут действовать все уровни власти. Специалисты, отвечающие за устойчивость нашей экономики, финансовой системы, социальной сферы, руководители наших компаний и весь российский бизнес. Рассчитываю на консолидированную патриотическую позицию всех парламентских партий и общественных сил. В конечном счете, как это всегда и было в истории, судьба России в надежных руках нашего многонационального народа. Evo, čuli smo, da, i sad iz ove perspektive, koliko je prošlo 87 dana, postavljale su se pitanja da li sve ide u onom toku kako su zacrtani ciljevi, ali sada kada čujemo ovaj govor, kako vi ocenjate? Pa ja upravo pratim ovu situaciju od februara ove godine, već i od 2014. kada je u stvari rat počeo u Ukrajini. I potpuno Rusi su i Putin imaju argumentaciju za to da oni ovom vojnom operacijom koja je krenula u februaru ove godine završavaju rat koji je počeo u februaru 2014. I praktično Ukrajina kao država je prestala da postoji tog februara 2014. godine. Taj njen kratki period u istoriji, ona postoji samo od 1991. godine, do tog februara 2014. I u ovih 8 godina se vodi rat. Protiv koga? Protiv Rusa. Čuli smo večeras u emisiji, u mnogim vašim emisijama smo o tome govorili. Da je rat u ovih 8 godina vođen protiv ruskog naroda. Praktično je on stavljen van politike. Izbačen je iz političkog društvenog života, ako je uopšte Ukrajina ikad imala svoj društveni život, da se razumemo. Ukrajina i u tom kratkom svom postojanju, od 1991. do 2014. godine, nikad nije imala unutrašnji konsenzus da bude država. Dakle, nikad se građani Ukrajine, odnosno narod, ti Rusi nisu pitali da li oni žele da budu u toj nekoj novoj izmišljenoj državi koja se zove Ukrajina. Ne zaboravimo, pre nego što je nestao Sovjetski savez, bio je veliki jedan referendum u celom Sovjetskom savezu gde su se i građani, odnosno stanovništvo Ukrajine izjašnjavalo, pa se većina tada izjasnila da ostaje u okviru Sovjetskog saveza. Naravno, posle toga je Sovjetski savez ipak se nestao, raspao se. Međutim, ovde suštinsko pitanje, dakle, da Ukrajina nije imala društveni konsenzus i nije imala nikakav društveni život u tom svom kratkom postojanju do 2014. Međutim, nažalost, to su iskoristili, dakle, zapadne geopolitike,
zapadna teorija geopolitička je davno ovo objasnila šta se dešava, kakav je karakter rata. I naša deca u osnovnim školama, bar smo mi učili šta je uzrok rata, šta je povod rata, šta je karakter rata, koji je veoma kompleksna stvar kad se posmatra Ukrajina. Ima mnogo uzroka, da tako kažem, ali glavni uzrok koji je počeo Zapad u 2014. rušenjem te vlasti i kada su instalirali te neonacističke politike oličene u desnom sektoru, partija neka sloboda, kao ja se zove, potpuno nacistička formacija koja je živnula stranim donacijama, zapadnim donacijama te 2014. godine. Dakle, koji je uzrok ovog rata u Ukrajini koji Rusija završava uspešno? Uzrok rata je u stvari u tom atlantizmu, zapadnoj geopolitici koja kaže da u istočnoj Evropi moraju da postoje samo one zemlje koje su pod kontrolom ili Velike Britanije, Londona, odnosno ili Vašingtona. Između dva svetska rata, između prvog i drugog, ceo ovaj pojas, kako su ga Britanci nazvali sanitarni kordon, između Baltičkog i Jadranskog mora, pa i Kraljevina Jugoslavije u tom periodu, su bili pod kontrolom Velike Britanije. A posle toga su izmislili gvozdenu zavisu, koja je bila isto tako proizvod Zapada. I evo sad ponovo od nestanka Sovjetskog saveza opet izmišljaju taj kordon koji ne sme da postoji nikakav, pa ni kulturni uticaj Rusije. I mi smo, nažalost, u tom sanitarnom kordonu. Tako nas oni posmatraju. Teorijski, u njihovim ključnim radovima koje se spoljne politike i Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije i NATO-a drže davno zacrtanih teza čuvenog njihovog teoretičara Helforda Mackindera. Dakle, rat je izbio iz tog razloga da se Rusija potisne iz Evrope. To je nemoguće. Je li moguće najveću evropsku državu potisnuti iz Evrope? Je li moguće najveću evropsku civilizaciju, rusku civilizaciju potisnuti iz Evrope? Gurnuti je na ovakav... I zato je taj rat tamo pripremljen. Amerikanci su svesni da oni u tome ratu neće učestvovati. I zato su, kao što je rekao profesor Pršić, upravo Ukrajinci podložni u toj manipulaciji u ovih 8 godina da učestvuju i u tom ratu su u stvari istradali najviše Rusi. 14.000 Rusa je ubijeno. Koliko je ubijeno? Smatra se da je oko 5.000 ljudi ubijeno izvan Donbasa, dakle po dubini ukrajinske teritorije gdje kijevski režim imao kontrolu. Tajno, noću, služba bezbednosti Ukrajine to radila. Dakle, uzroka rata ima mnogo, povoda ima isto mnogo. Dakle, Rusija jednostavno, i u ovom videu što smo ga videli, Putin je jasno rekao, ne možemo dozvoliti da neko pravi pored nas od našeg naroda, ruskog naroda i onih malo Rusa u centralnom delu Ukrajine da pravi neprijateljsku državu. Da, i umeđu vremenu se dosta od kada je počela specijalna vojna operacija, priča o napredovanju ruske vojske. Ma, mogu o tome da ćemo, evo, sad ćemo samo da pogledamo. Rusija borila Su-127, tako se zove video, pa ćemo pričati o tome. Russia claims shooting down Ukraine Su-27 fighter jet, 15 UAVs. Russian Defense Ministry presents report about strikes carried out in Ukraine Thursday night. The Russian Defense Ministry said on Friday that one Su-27 fighter jet and 15 unmanned aerial vehicles were shot down in night strikes at Ukraine's military infrastructure. Also, the air defense systems intercepted two shells from Smerch multiple rocket launcher, Ministry spokesman Igor Konashenkov said at a press briefing in Moscow. Besides, an oil refinery and tanks with gasoline and diesel fuel were destroyed with high-precision air and sea-based weapons, Konashenkov added. The aviation hit 153 areas of concentration of manpower and military equipment, two Grad multiple launch rocket systems, and a US-made radar station, while the rocket forces struck 15 control points, 520 areas of concentration of manpower and military equipment, six artillery units in firing positions, as well as a warehouse of missile weapons, he noted. In total, since the beginning of the special military operation, 165 aircraft, 125 helicopters, 842 unmanned aerial vehicles, 304 anti-aircraft missile systems, 3,032 tanks and other armored combat vehicles, 368 multiple rocket launchers.
1,491 field artillery and mortar guns, as well as 2,869 units of special military vehicles have been destroyed, the spokesman also said. Evo, kako vi ocenjujete generalno stanje na frontu iz tog nekog stručnog ugla? Čuli smo dosta nekih informacija koje su verovatno bile možda zlonamerne, koliko je generala stradalo s ruske strane i tako dalje, ali kada čujemo ove podatke i kada čujemo podatke o naoružanju Ruske Federacije, kako vi vidite situaciju? Nažalost, do sada najviše se čulo medijskih spekulacija i neistina o celokupnom ovom sukobu. Ja najviše verujem ovim zvaničnim informacijama, posebno i brojkama, i nešto sam sam upoređivao kada se dodaje kroz ove izveštaje broj aviona, bespilotnih letelica, tenkova, transportera, onda se vidi da nije to kao što je radio NATO prilikom agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, pa je ispalo da su uništili tri puta više nego što smo imali tada u operativnoj vojsci. Ipak radi se ovdje o ličnoj odgovornosti vojske prema samoj sebi i prema protivniku, da kažemo, konkretnim događajima. Mislim da Ruska Federacija ne srlja i nema razloga da srlja. Zapad je nametao tu mantru nekog munjevitog rata i da za kratko vreme treba da proglasi Ruska Federacija pobedu ili poraz, što nije bio deo njihovih planova. Ruska Federacija sasvim osmišljeno radi na ovaj način da bi umanjila i sopstvene žrtve, pa čak i žrtve neprijatelja, posebno žrtve civilnog stanovništva. Ovo je prvi oružani sukob ili konflikt u kome daleko manje stradalo civila nego vojnika i na jednoj i na drugoj strani. Obično, kroz istoriju ratova oružanih sukoba, civili su ginuli i do 3, 4, pa i 5 puta više nego što je ginulo vojnika. I mislim da to govori o etici ruske vojske, o njihovom nastupu, a to ste mogli malo pre i videti kroz izlaganje predsjednika Putina, da je to u krajnjem inicijativa sa vrha države, sa vrha vojske, da se odnose u skladu sa međunarodnim pravom i prema zarobljenim vojnicima i prema onim koji napuste položaje. I vidimo da je taj poziv na samom početku bio smislen, da oni koji se ne slažu sa ovakvom politikom Zapada i zloupotrebe Ukrajine i ukrajinskog naroda, da idu kući, da će im životi biti pošteđeni, da im neće biti ni suđeno, jednostavno da mogu izaći iz zone dejstava. Ovaj deo dosadašnjih dejstava mislim da ide po planu, možda nešto kasnije, ali me užasno nervira kada naši obični analitičari, često koji nisu ni služili vojsku, niti imaju elementarno vojno znanje, kada oni sa vojnog aspekta govore o tome da je to pogrešna odluka generalštaba ruskih oružanih snaga ili da je to rešenje pri upotrebi tenkovskih jedinica ili vazduhoplovstva, tako i tako, ali da se ne osvrćem na njihove komentare, mogu reći da ovaj deo prve faze vojne operacije, iako je ranije rečeno, završen je sa Mariupoljom, posebno sad sa predajom iz Čeličane, da druga faza operacije biće završena sa Donbasom, a treća, verujem da će biti posvećena oslobađanju prostora prema Pridnjestrovlju, dakle ovih nekoliko oblasti za okruživanjem i uključivanjem u jednu celinu koja je i istorijski i demografski nešto što je blisko ruskom narodu i u krajnjem to je većinski ruski narod, ruskogovorno područje i ljudi koji su sa simpatijama čekali oslobađanje ovih krajeva, a posebno mislim na Nikolajevsku oblast, na Odesu i uključivanje direktne veze ove dve oblasti sa Pridnjestrovim. Verujem da će to biti treća faza, možda četvrta Harkov i da ta jedinstvena celina koju je Lenin nekada pripojio, da kažem, Ukrajini, to je geografskoj, komunističkoj, da će biti vraćena ta oblast u prirodno stanje, ta Novorusija postati kroz izjašnjavanje, demokratsko izjašnjavanje građana tih
oblasti po prvi put kada mogu sami opredeliti se gde žele da žive, da će na taj demokratski način priključiti se Ruskoj Federaciji. Često se postavlja pitanje koliko uopšte znamo o vojnoj tehnici koju Ruska Federacija ima, da li je to samo ono što je predstavljeno ili ne. Čuli ste pre neki dan je Borisov spomenuo novo strateško oružje Rusije, kaže da je to učinilo svaku raketnu odbranu beskorisnom. Evo da. Если свет ослепляет, то новое поколение лазерного оружия уже приводит к физическому поражению объекта, то есть тепловому поражению, прожигает. Чтобы нам не расходовать дорогостоящие ракеты типа «Панцирь» и «Тора», значит, сейчас на подходе вот эти системы, которые на дальности там, до 5 километров, могут абсолютно свободно сбивать различного класса беспилотные средства. В армию когда поступают? Они уже начинают поступать. В ходе СВО используется? Да, первые образцы уже используются. Там, мы все-таки назовем его? Задира. Задира? Да. Pa kratko oko bespilotnih letelica. One zaista s jedne i s druge strane obeležavaju ovaj rat, ali nije to ni u kom smislu kako je bilo kod sukoba Jermenije i Azerbejdžana oko turskih bespilotnih letelica Bayraktar 2. Vidi se da su gubici tih letelica ogromni, da faktički nemaju operativnu vrednost, pogotovo kada su izvršene tehničke inovacije i prilagođavanje na postojećim sistemima PVO Rusije srednjeg dometa, a sada eksperimentisanje sa laserima još više će obezvrediti njihovu primjenu, jer možemo slobodno reći da već od čete u prvoj liniji primenjuju se te komercijalne bespilotne letlice pa do ovih namjenskih operativne primjene. Kako je to lasersko oružje? To nam zvuči potpuno neverovatno. To je sad nešto najnovije. Da. I ja sam malo iznenađen, ali šta sam hteo da kažem ovde? Ma, ova operacija ruske vojske je spektakularna. Zapad je svi ovih godina, ovih 8 godina koliko se vodi rat, u stvari sa zapada su dakle dolazile informacije kako Rusija sprema nekakav blitzkrieg, vojno rešenje, pa su navodili 7 dana da će pasti Ukrajina, 4 dana da će pasti Kijev. Dakle, isključivo te analize, te namerne, dakle, lažne analize su dolazile iz Velike Britanije i Sjedinjenih Država. Dakle, zapadni mediji su sa takvim podacima takve lažne analize plasirale u celom svetu. Ništa ozbiljno takvih informacija nije dolazilo iz Moskve, iz Rusije. Zašto su oni to radili? Pa zato što su pripremali Ukrajinu da udari na Donbas, na Donjeck i Lugansk. I znali su da će Rusija braniti svoj narod, pa kad izvrši intervenciju ko što je izvršila u februaru, da prikažu, eto sada Rusija ne može da realizuje taj blitzkrieg. Dakle, radi se o jednoj veštoj propagandi. Rusija nije u jednom momentu, a to mi znamo, evo ovde ima, svi smo oficiri, ili tako, bili smo, imamo i generala jednog, svi znamo da Rusija nije pripremala nikakav blitzkrieg. Ako je koji blitzkrieg ko pripremao, to je pripremao Zapad, ovaj ekonomski blitzkrieg koji im se slušio za mesec dana. Ono što je bitno ovde reći jeste da u ovom, dakle... Ili oni planovi koji su se poredili sa Bljeskom i Olujem. Pa naravno. Da se nije dakle, Rusija je uradila ono što Savezna Republika Jugoslavija nije uradila 95. na zaštiti Knina i Republike Srpske Krajine. Dakle, tada je Savezna Republika Jugoslava mogla i trebala, ali su joj bila lažna obećanja da to ne treba da radi, da i Beograd je tadašnja vlast u Beogradu je poverovala da se može rešiti i sačuvati narod u Ukrajini na drugačiji način. Ne može. Rusija to zna. I zato je krenula u ovu intervenciju da završi s time više jednom. Ono što je sigurno još, ne znam da li sam to govorio na vašoj televiziji, jeste da su upravo američki, britanski evo, i kanadski stručnjaci dakle, pripremali tu vojsku Ukrajine u ovih 8 godina da ona udari na Donbas. I dakle, oni su pravljeni, zato su i govorili o blitzkriegu Rusije da bi zamenili teze, dakle, jeste. Dakle, ne radi se ni o kakvom blitzkriegu, ova operacija ide potpuno, što mi možemo da primetimo, temeljito, čuvaju se ruski vojnici u ovom sukobu, u ovoj operaciji, ginu i Rusi. Dakle, cilj je sačuvati što više ruskih života.
i ruskog naroda u Ukrajini i samih ruskih vojnika. Pazite, a ovdje gledamo na našim medijima. Dakle, dolaze neki analitičari, neki po znacima navoda, stručnjaci koji ne samo da što kaže general, nisu služili vojsku, nego nisu nikad vidjeli pušku ispred sebe. I nemaju pojma šta znači borba i šta znači boj, uopšte šta znači te operacije i učestvovanje u njima. Dakle, jasno je ovdje da Rusija štiti svog vojnika pre svega, pa onda svoje stanovništvo u tim gradovima. A ovaj razrušeni Mariupolj, pa to vidimo izveštaj od samih ljudi koji živeli, dakle građana Mariupolja, ko je uništavao te zgrade i sam grad. Upravo ovi koji će sada, ovi koji su se predali izazov. Evo samo kratko prije nego što poslušamo Konašenkov izveštaj, da li neko zna da nam objasni sada te borbene lasere? Je li to nešto novo potpuno? Mnogi su prvi put čuli upravo u ovom izveštaju Borisova. Kako je to oružje? Kažu jeftino, ali tako? Laseri su uglavnom deo istraživanja i opitovanja za potrebe i dejstva na zemlji, ali mnogi pišu i govore o tome da je to deo kosmičkog programa i da su segmenti tih borbenih sistema, evo, primenjuju se i za ove namene. Da se na taj način vrže bespilotne letlice, da je to daleko efikasnije, da se ne troši klasična municija i rakete, može se reći da je jeftinije i neuporedivo efektivnije i ekonomičnije. Dakle, ovdje imamo ono je na treću. I efektivno, i efikasno, i ekonomično. Nešto potpuno novo. Gledamo i sada da... I vidjet ćemo, ako to se pokaže kao takvo, rezultirat će to i mnogim borbenim zaokruženim sistemima koje će se upotrebljavati za tu namenu i to je sumrak za bespilotne letlice i takozvane brze pobede i penzionisanje ratnog vazduhoplovstva pod navodnicima. Evo gledamo Konašenkov izveštaj pa nastavljamo. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине. Высокоточными ракетами большой дальности морского базирования «Калибр» в районе железнодорожной станции «Малин» Житомирской области уничтожена крупная партия вооружения и военной техники, доставленная из США и европейских стран для группировки украинских войск на Донбассе. В районе Одессы на Одесском припортовом заводе высокоточными ракетами воздушного базирования ВКС России уничтожены хранилища с топливом, предназначенным для бронетехники украинских националистов. Кроме того, высокоточными ракетами воздушного базирования поражены три пункта управления, в том числе командный пункт 109-й бригады территориальной обороны в районе населенного пункта Бахмут. 36 районов сосредоточения живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины, а также 8 складов боеприпасов в населенных пунктах Галицинова, Николаевской области, Ныркова, Луганской Народной Республики, Красный Лиман и Очеретина, Донецкой Народной Республики. Оперативно-тактической армейской авиации поражены 4 пункта управления, 47 районов сосредоточения живой силы и военной техники ВСУ, а также уничтожен склад с боеприпасами в районе Дробышева. Всего в результате ударов авиации уничтожено более 270 националистов, выведены из строя 52 единицы военной техники. Также истребительная авиация в ходе воздушного боя в районе населенного пункта Белицкая Донецкой Народной Республики сбит украинский самолет Су-25. Российскими средствами противовоздушной обороны еще один самолет Су-25 воздушных сил Украины сбит в районе Новоалександровки Херсонской области. Также сбиты в воздухе 14 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Славная, Крутая Балка, Александровка, Красногоровка, Петропавловка, Первомайск Донецкой Народной Республики, Попасная Луганской Народной Республики, Новая Каховка, Александровка, Херсонской области, Червоный Яр, Малые Проходы, Кунья и Брошковка, Харьковской области. Кроме того, сбиты 8 украинских реактивных снарядов системы залпового огня «Смерч» в районах населенных пунктов Малая Камышеваха, Каменка, Брошковка, Харьковской области и Чернобаевка, Херсонской области. Ракетными войсками и артиллерией поражены 77 пунктов управления, 602 района сосредоточения живой силы военной техники Вооруженных сил Украины, в том числе лагерь подготовки сил специальных операций Вооруженных сил Украины с личным составом в районе озера Сасык в Одесской области, 43 артиллерийских и минометных подразделения на огневых позициях, 2 батареи РСЗО «Град», 10 складов боеприпасов и пусковая установка ЗРК «Буком-1» в районе населенного пункта «Маяки» Харьковской области. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 174 самолета, 125 вертолетов, 966 беспилотных летательных аппаратов, 315 зенитных ракетных комплексов,
3182 танка и других боевых бронированных машин, 402 установки реактивных систем залпового огня, 1614 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 3054 единицы специальной военной автомобильной техники. Pogledali smo izveštaj Konašenkova. Sada su u aktuelnosti uključujemo Igora Demjanovića, ratnog izvršača Inforesa. Dobroveče, hvala što govorite za aktuelnosti. Ono što ću vas pitati, bili ste prosto u fabrikama Mariupolja od kojih je ukrajinska vojska napravila neka uporišta. Evo sada smo svedoci dešavanja u Azostalju kada se ukrajinska vojska predala. Kako, na koji način vi gledate na sva ta dešavanja i na događaje? Dobroveče, pozdrav iz Donjecka. Zamolio bih vas da mi dozvolite prvo da pozdravim goste u vašem studiju, svog dragog prijatelja generala Mitra Kovača i također profesora Srđana Perišića. Što se tiče fabrika koje ste pomenuli, da, boravili smo u zavodu imena Ilića i bili smo tamo prije nekoliko dana, a prije 15-20 dana posjetili smo Azovmaš. Dakle, ukrajinska vojska je primijenila takvu taktiku. To je potpuno očigledno kada ulazite u Mariupolj. Prigradski reoni gdje su se na samom ulazu u grad, gdje su se nalazili prvobitni rovovi i minobacačke artiljerijske pozicije, oni su napušteni bez borbe. Zatim su borbe vođene u gradskom jezgru, bukvalno četvrt, gradska četvrt za četvrt, zgrada za zgradu, i poslije toga oni su ušli u industrijsku zonu na obodima grada, dosta lako, istina, uz velika razaranja, izbačeni su iz zavoda Ilića i mašinskog koncerna Azovmaš. A poslije toga tu su najdalje borbe vođene u Azovstalju, to je strateškom privrednom objektu iz vremena SSSR-a, željezari, koja je imala ogromno sklonište u kome se i se nalazili su se civili. Neko od tih civila su bili članovi porodica Azovaca, neko je bio radnik željezare koja kada je prestala sa radom bio je potreban za održavanje određenih sistema, i treća grupa je bila ljudi koji su bukvalno plaćali novac da se nađu u tom skloništu, jer su mislili tamo će biti najbezbjedniji. Dakle, taktika ukrajinske vojske je bila koristiti civilne objekte kao živi štit i tako pokušati da postigne neki uspjeh. Ta taktika nije dala nikakav uspjeh. U Azovstalju smo vidjeli, završila se katastrofom. Na kraju oko 2500 pripadnika bataljona Azov i nekih drugih razbijenih brigada ukrajinske vojske se predalo. Ja sam danas u Donjeck došao iz Hersona, tamo sam proveo prethodna dva dana, tamo imamo jednu potpuno drugačiju sliku. Herson i Donjeck imaju približno isti broj stanovnika, s tim što je Herson administrativno možda značajniji od Donjecka, jer je glavni grad oblasti, hersonske oblasti, privredno ne, ali administrativno da, i u tom gradu život teče potpuno normalno. Ratna dešavanja su trajala svega nekoliko dana na ulazima u grad. Vidjeli smo zaista manji broj uništenih privrednih objekata. Tamo je ukrajinska vojska pokušala Rusku da zaustavi na ulazima u grad i nije imala uspjeha. Viđeno je možda 20-30 jedinica uništene tehnike koje su stajale pored puta. Da li je to bila ruska ili ukrajinska, pretpostavljam da ima i jedne i druge. Na nekim BTR-ovima bile su primjetne oznake o oružanih snaga Ukrajine, i taj grad živi bukvalno bez živi koliko ratne okolnosti dozvoljavaju normalno. Tamo je normalno i vodosnabdijevanje, vodovod radi 24, nije obustavljao svoju proizvodnju, gradski saobraćaj praktično je bio nekoliko dana van funkcije, i taj grad recimo nije imao nikakvih ozbiljnih uništenja i razaranja i nije imao ozbiljnijeg napuštanja teritorije tog grada od strane i patnji civila. Slična situacija je bila u gradu Melitopolju koji sam posjetio prije dva mjeseca. Dakle, također ono što je interesantno, što su mi građani Mariupolja, mi smo u Mariupolju se potpuno slobodno
kretali, imali prilike da razgovaramo s ljudima koji su zaista prije 2-3 nedjelje živjeli u užasnim uslovima, bez struje, bez vode, i većina ih nije mogla da spava u svojim stanovima, čak i ako su bili, nisu bili uništeni, jer nema tog stakla u Mariupolju koje je ostalo čitavo. Kada smo prolazili prije neki dan kroz Mariupolj, vidjeli smo da te zgrade koje nisu uništene, da tamo je u fazi, dolazi do zamjene prozora, i dakle već se električna energija pušta u neke reone grada, i tamo će trebati zaista sigurno godine da prođu dok se život potpuno normalizuje. Da li imate još nekih pitanja? Mnogo na ovom uključenju. Igor Damljanović je govorio za aktualnosti, inače ratni izveštač. Inače, u napadima na civilne objekte ukrajinska vojska oštetila i sabornu Vaznesensku crkvu. To je crkva u Izjumu. Pogledat ćemo taj video pa ćemo i to komentarisati. Videli smo, mnoge ikone su oštećene, bogosluženja se i dalje obavljaju, ali neke štete su prosto nenadoknadive. Vidite, borbena dejstva su očigledno one delatnosti ljudske koje strahotu ostavljaju iza sebe. I na jednoj i na drugoj strani. U mom fokusu, čini mi se, moralo bi ostati civilno stanovništvo, a posebno deca. Nema opravdanja za stradanje dece. Najveća tuga koja se dešava u svim ratnim sukobima, pa i u ovoj specijalnoj operaciji, to je stradanje dece. Ja sam nedavno bio na jednom simpozijumu gde se govorilo o bezbednosnoj situaciji u Evropi, ovde na jugoistoku Evrope ili na zapadnom Balkanu, kako nas već dugo vremena pozivaju i nazivaju. Oni prete nama da ukoliko ne budemo se ponašali po uzusima koje oni određuju, bićemo sankcionisani na način da ćemo trpiti nekakve zastrašujuće. Dešava se nam se zastrašujuće stvari. Moj odgovor je bio da je Srbija već živela svoju budućnost. Mi smo prošli ratove zastrašujuće u našoj državi prilikom raspada
Jugoslavije. Prošli smo rat protiv 19 najsnažnijih zemalja sveta u tom nikakvom NATO-u. NATO je jedna kukavička organizacija koju isto takvi ljudi vode. Ali u tim događanjima stradali su pre svega građani, oni koji nisu neposredni borci u sukobu sa drugim neposrednim borcima, a zamislite tek koliko je dece stradalo. To je ono o čemu mi moramo da razmišljamo. Znate, mi jesmo oficiri i generali ovdje, ali nikako ne bismo smeli da dozvolimo da naši razgovori budu izliv onog načina razmišljanja kako to se dešava u štabovima vojnim. Znate, logično je posle svih ovih izveštaja, posle izveštaja sa fronta, da čovjek pomalo doživi i sebe u onoj situaciji. Konačno, mi se rađamo kao ratnici, mi Srbi. I zato se mi ne bojimo ovoga čime nam oni prete. Ali, znate, osnovna moralna sankcija je griža savesti. Svi mi tu grižu savesti imamo i ne smemo dozvoliti da oni koji ne zaslužuju, ne mi koji ćemo sutra ratovati, nego oni koji to neće činiti, ne budu u većoj meri oštećeni. Ja nisam znao za ovaj proporcionalni odnos između stradanja civilnog stanovništva o kome ste vi govorili pre u prethodnim ratovima i u ovoj situaciji sada. Znate, ja sam zadivljen. Hvala Bogu da ne strada veliki broj civilnog stanovništva. Ja znam koliko dece strada, jer pratim sticajem okolnosti koliko ima dece sa jedne i sa druge strane. Dakle, dece sa teritorije Ukrajine, svih nacionalnosti, svih narodnosti, svih vera njihovih roditelja i njih samih. Isto je tako i u Rusiji. Nema većeg ponosa za vojnika nego kad spasi onoga ko nije vojnik, kad spasi i vojnika, a kamoli kad spasi dete. To je naša obaveza sa ovih skupova ove vrste. Prema tome, izveštaj, oni služe da bismo znali šta se događa, da bismo imali neposredni uvid u zbivanja, jer je to sastavni deo naših profesija, ali mi smo pre svega ljudi. Ove pretnje koje nama se sada ukazuju da treba očekivati sa juga napad na Srbiju, kaže vam, sve smo mi to već doživeli, sve smo mi to već imali, sve to već mi imamo u našem iskustvu. Mi ne smemo dozvoliti nijednom od agresora ili budućeg okupatora, a znate, okupator računa u najvećoj meri sa onima u onoj državi koju napada, koji će mu prići i učiniti za njega dobro. Nemojte zameriti iz ove moje pozicije čoveka iz bezbednosti, ali tu je sada sadržaj obaveza političkog rukovodstva i svih onih koji su odgovorni za naše živote, živote naših porodica, živote dece Srbije, da ne dozvole da strade. Pa ne smemo dozvoliti da se desi ponovo ono što se dešavalo u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Sloveniji, molim vas lepo, na Kosovu i Metohiji. To je zastrašujući su rezultati tog kukavičkog NATO-a čiji je čin bio jedino zlo. Evo, pričali smo o civilima, mi inače u okviru emisije puštamo... Ako dozvoljavate, sam 23. će u Trebinju biti SOFOS, održavati se od 23. do 29. To je simpozijum filozofa Srbije. Tema, inače generalna tema je sloboda, a ove godine će biti reči o zlu. Zlu kao posljedici slobode, jer nema zla ako ne postoji sloboda. Nekoj filozofija nam nije daleka, to razumem. Ove godine treba obratiti pažnju na taj SOFOS, na taj simpozijum. Da. Puštamo izjave civila, njihove ispovesti, da čujemo ovaj žitelj kako je priča o tome, o svojim utiscima i dešavanjima koje su bile u Ukrajini. Работы нет, вот занимаемся домашним хозяйством. Квартира целая? Стекол нет. Но этот район еще ничего пострадал, там похуже. Просто сразу сюда пришли ДНР, потом чечены пришли.
Угу. Поэтому меньше обстрелов. Этот район вообще хорошо сохранился. Нас 12-этажки спасли. Угу. Если бы не 12-этажки за этим домом, нас вот так бы обстреляли. Вы там не ходили на ту сторону? Ну вот по прямой. Украинцы как раз ехали, обстреливали эти 12-этажки, мы в подвале сидели. А потом они же туда поставили пушки, блин, начали по Виноградному шпулять. А с оттуда уже ответка пошла. Господи, долго это еще будет, а? Уже сил никаких нет. Чули смо жительку, она каже да су украинци управо, да. Dakle, ajde malo da samo ne da dopunim, nego da se zahvalim za ovu jednu lepu besedu, a ja da dodam. Dakle, Ukrajinci ne prezaju od toga da granatiraju, da gađaju ne samo naseljena mesta i stanovništvo civilno, nego i sakralne objekte. Pa da vas podsjetim da je, i to tvrdim, da je ovo ujedno i rat vera. Ovo je rat, dakle, neću da kažem, ali moram da kažem, katoličanstva, protestanata, protiv pravoslavlja. Setite se odluke vaseljenskog čelnog čovjeka, patrijarha, koji je pre neku godinu priznao autokefalnost Ukrajinske pravoslavne crkve, neki dan je priznao Makedonsku pravoslavnu crkvu, a ja da vas podsjetim da je 1941. do 1945. vođen rat protiv Srbije, koji je zatirao veru. Dakle, srpske svetinje su pretvarane u konjušnice, rušene su, skrnavljene su, narodu je zabranjivano da ispovedaju bilo kakvu oblik, čak i da slave slavu. Pa onda kažu u jednoj naredbi 9. korpusne komande, ako neko insistira da se obeležava slava, onda raščistiti teren, opasati ga vojskom i omeđiti vremenom od 2 do 3 sata. Ništa van toga. Dakle, srpske crkve, razmere stradanja Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji u ratu 1998-1999. godine i ponašanje NATO pakta da zaštiti, dakle, odredi NATO pakta, jedinice NATO pakta koje su bile zadužene da se zaštite te svetinje, apsolutno nisu ništa preduzele. Srpsko stanovništvo živi u geta, dakle to je opkoljeno, opasano žicom. Ovde, šta je ovde sa ruskim stanovništvom? Isti, dakle, ista situacija koja nam je bila i 99. godine. Prema tome, ovo ništa nije drugo nego repriza, ne repriza, nego nastavak operacije iz 99. godine, ali ovoga puta protiv pravoslavne Rusije i pravoslavnog stanovništva u Ukrajini. Prema tome, ovaj deo rata, osim što ima, dakle, vojnički aspekt, ekonomski aspekt, geopolitički i ne, da ga ne zaobiđemo i verski karakter. Imamo često zlodela Azovaca, tog nacističkog dela vojske. O tome priča jedna devojka, pa nastavljamo. Самое страшное, это когда взлобцы подожгли подвал 18-го дома и закидывали людей, мы прятались в соседнем доме, в частном, и мы слышали вопли и крики людей, которые оттуда убегали. Это просто ужасно было. А они как-то объясняли, с какой целью они закидывали подвал? Люди, которые там были, у нас знакомые там прятались, оттуда мы узнали, что это азовцы, оттуда мы узнали, что многие погибли. Они просто при отходе заминировали вокруг, заколотили подвалы, чтобы люди не вышли. И отверстия, которые оставались, кидали гранаты. Это что она рассказала. А потом мужчины, которые там остались, они начали выколачивать. И кого-то успели спасти, но очень много умерло. Люди кричали, а мы сидели в подвале частного дома рядом, слышали, и мы ничего не могли сделать, потому что стрельбы все было. Это просто кошмар. Если до этого, вы знаете, у меня был момент, когда я еще верила украинским новостям, то после этого я поняла, что это все такая пропаганда и ложь. Вема искрена исповед девојке која каже да је веровала у ствари оно што је слушала на вестима, али је доживела нешто. Све овај видео говори све каква је била позиција тог народа у окружењу украинских неонациста. Овде би се још мало осврнуо на руску војну операцију. Дакле, Запад њу зове invazija. Međutim, kad sagledamo brojke, da bi bila invazija,
trebalo bi Rusi da imaju tri puta više vojnika i tri puta više sredstava na oružanje. Međutim, na terenu takva situacija nije. Na terenu je da je i dalje tri puta više vojnika i ovih neonacističkih jedinica na strani Ukrajine. Dakle, i dalje odnos Ukrajina, ruski vojnici, zajedno sa ovim vojnicima iz Donbasa, i dalje u korist Ukrajine, 3:1. Dakle, nema nikakve invazije. S druge strane, procenat ruskih vojnika koji je angažovan u ovoj operaciji je svega 12% od ukupnog broja ruskih vojnika. To je 12%. Procenat artiljerije koja se koristi je 7%. Procenat raketa je 4% od ukupnog broja raketa. Rusi nisu izvršili mobilizaciju. Dakle, ne radi se ni o kakvoj invaziji. Dakle, upotreba 4 do 12%, avioni, 7% aviona se upotrebljava od ukupnog broja ruskih aviona, 7% se upotrebljava. Dakle, sa tim brojevima, dakle, od 4 do 10% koliko Rusi koriste, ne ide se ni u kakvu invaziju. Dakle, to je isto deo ove propagande koju Zapad nastoji da, u stvari, argumentacija je potpuno na ruskoj strani, da se radi o specijalnoj operaciji. Evo, gledamo sada jedan video. Žirinovski je svojevremeno imao predlog da se pokrene pitanje obnove carstva. Naveo je da je militarizacija i propaganda naš način. On je pojasnio da, pozivajući na militarizaciju, on ne poziva u stvari na rat, nego upravo nešto drugo. Gledamo pa ćemo komentarisati. Možda mnogo govoriti o unutarnjoj politici, no sve zakančuje se ploho kada se rješaju sa ošibki va vnješnjoj politici. 100 лет назад Российская империя была конфетка. Все было отлично летом 2014 года. Нас втянули в войну, и чем закончилось, вы знаете. К 1940 году Советский Союз был вторая конфетка. Но нас втянули, и чем закончилось, вы знаете. Вывод. Мы 1000 лет Россия занимает оборонительную позицию. Мы ждем, когда на нас нападут. Поэтому милитаризация, мобилизация, жесткая пропаганда, день и ночь, чтобы они боялись. Я однажды сказал одну фразу финнам. Через 2 недели бюджет военной Финляндии был увеличен на 30%. Одна моя фраза. И на 30% увеличивается бюджет. Если мы поставим пропаганду так, что мы их разорим, чтобы они боялись, что танки двигаются на Киев, танки могут дойти до Брюсселя. Можем за сутки вас оккупировать, захватить, уничтожить. Вы должны объявить, что у нас есть новое оружие. Их ракетные системы нам совершенно ни к чему. Они нам не угрожают. Надо испытывать новое оружие. Вот вы же должны понять, что план «Барбаросса-2» подписан. И мы ждем 22 июня? Нет. Теперь мы должны начать 20 июня. Как и где, это решают военные. Генеральный штаб, все остальные. Но надо понять, наконец, в каком мире. Они смеются над нами, они издеваются. И русский язык запрещают по всему миру. И что они делают сегодня? Значит, убивают русских. Вот сидите вы и смотрите, мы их гоним, как беженцев, и еще не пустим вам, к вам, как беженцев. И будем расстреливать их, будем казнить их, родильные дома будем бомбить, больницы. А вот гуманитарную помощь направляйте. Это что, Россия? Чтобы царь направил гуманитарную помощь сербам 100 лет назад. Он армию направил. Это была ошибка, но армия пошла. Если бы не большевики, наша армия стала в Берлине бы в 18 году. Теперь мы современная Россия. Мы, наконец, совершаем правильные шаги. Первые начинаем. Но куда мы прем? В Афганистан. Это наши союзники, мусульманский мир. Еще одна ошибка России. Мы все время шли на Запад. На Западе нет у нас ни друзей, не союзников. Надо идти на юг, но идти с миром, как союзники. И единственное правильное, что сделал Ленин, первые договора о дружбе, Афганистан, Иран, Турция, все. Все остальные империалисты. В 2001 году, Владимир Владимирович, когда была атака на Нью-Йорк, вы позвали нас в Кремль, лидеров партии, фракции. Вы спросили, что делать. Все сказали вам лезть под Буша, кроме меня. Я вам сказал проявить солидарность с мусульманским миром. Сказать им, что не бойтесь, вас никто не будет бомбить. Россия с вами. Я это единственное сказал, и стенограмма есть в Кремле. Сегодня мы поворачиваемся к мусульманскому миру. Вот там Египет, вот Эрдоган, Турция, вот с Ираном укрепляем. 14 лет потеряно. Кто эти советники в МИДе? Кто эти советники в вашем окружении, которые вам ориентацию на Запад дают?
Я пришел, Чубайс, там, глава администрации. Вот давай, с Ираном, отличная сделка, деньги. Нет, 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 мы заработаем с американцами, мы будем помогать с ними сотрудничать в космосе. Ну, досотрудничались в космосе. Чубайс враг, до сих пор он министр. Это чудовищно. Как он может быть министром? Как может быть институт имени Гайдара? Фонд имени Гайдара? Фонд имени Ельцина? Улица Ельцина? Бюст Ельцину? Всю страну раздал за одну ночь. Пропил страну всю 8 декабря 1991 года. И ему памятники поставили. Вы тоже должны знать. Мы не можем жить под этим флагом бело-красно-синим. Это флаг торговый. Это флаг Власова. Флаг Керенского. Нам нужен черно-желто-белый флаг Российской империи. Под этим флагом мы достигли максимум успехов. Нам нужно другое название государства, другое название вашей должности. Верховный правитель. Не хотите император? Давайте верховный правитель. Хотя император Владимир I звучало бы хорошо. Тогда будут уважать. Мы будем гимн вернуть, Боже царя храни. Союз вековой народов сплотил, а народы плюют нам в лицо каждый день. Это великолепный был гимн. Гимн о том, что храни своего руководителя, храни свою страну. Она единственная твоя. И с этим гимном действительно русская армия шла вперед и побеждала. Поэтому сегодня в Афганистан мы вошли с армией. Этого не надо было делать. То есть мы начали проводить при Брежневе наступательную политику. И нас боялись. Но если вошли, уходить не надо было. Одна ошибка – входим с оружием, другая – выходим. Выходить не надо. Окопайтесь, сидите. Вас сбивают вертолеты, нечего летать на вертолетах. Сидите в катакомбах. Поэтому все можно делать, как сегодня на Украине. Что у нас нету средств, которые уничтожают всю колонну танков за 15 минут. Всю колонну БТР за 15 минут. Сносят целые улицы в городах. И все это сегодняшнее вооружение российской армии. Почему же его не испытать и не показать, на что способна наша армия? Не обязательно ее вводить. Весь мир, что там, американцы, американская армия воюет? ЧОП воюет? Добровольцы воюют, а у нас миллионы добровольцев могли бы там повоевать. Вот Луганск, Донецк и дальше до Одессы, Приднестровья. И они все пропашут ночью и днем, лишь бы не вернуться в наши тюрьмы. Поэтому направление на юг, а не на запад. Мы с ними злим. Мы получили эту Польшу проклятую, с этой Польшей возимся сколько времени. А Польша Украину делает такой же враждебной. Польша Прибалтику сделала. Зачем нам эта Польша нужна? Мы победили Наполеона. Чего мы ушли из Парижа? Там бы сегодня еще стояла бы наша армия. И не было бы вообще никакой войны. Из Берлина ушли. Сегодня бы там армия стояла. То есть это все должна быть та политика, которую проводила Российская империя, Советский Союз. Я ничего не выдумываю. Я беру все лучшее, что было в царской России и в советской. Когда ни одна пушка не стреляла в Европе, пока русский царь не даст согласия. Когда пошел плохой спектакль в Париже, царь позвонил и сказал, вам нужно 100 тысяч новых зрителей в ваш парижский театр. Те поняли и заткнулись, спектакль сняли. Когда Владимир Владимирович Александр III и Англия провоцируют войну России с Турцией, ему доложили. Он вот так ударил всю войну, всю казну на войну. Дошло до Лондона, все прекратили. Царь сказал одну фразу. Всю казну на войну. Рука мощная такая. Стол чуть не треснул. И быстренько шпиона доложили британскому послу. И Лондон, все, мы ничего не делаем. Все в порядке, войны не будет. Нужно, они должны бояться. Бояться каждый день и каждый час. Нам нужен другой министр иностранных дел. Нужен министр пропаганды. Хорошие министры есть, может быть, они работают, но есть вещи, где должны быть люди особого склада, чтобы он сказал, и пол Европы, так сказать, боятся, ноги дрожат. Поэтому повернуться к мусульманскому миру, хотя сейчас там уже много антироссийски настроенных и таких вот режимов. Мы могли сотрудничать и с Саддамом Хусейном, и с Каддафи, и с исламским Ираном давно подружить. В 2000 году ЛДПР говорит, признать правительство талибов. Вы его признаете. И весь мир признает с опозданием на 15 лет. А если бы тогда признали, и его бы сохранили, а не свергали, не было бы того потока наркотиков. Они уничтожали все наркотики. Им не нужна Средняя Азия. Им нужен Пуштунистан. У нас востоковеды должны быть везде. У нас Восток горит. Евроазиатское пространство наше
А Польшу забыть. А Прибалтике сказать, что там такое количество танков и самолетов натовских, что в случае большой войны мы не можем гарантировать существование этих государств. Я это уже сказал, там они уже все бегают и трусят. Все боятся. То есть я в заключении понимаю, что еще Сергей Михайлович хочет. Левые не всегда чего-то хотят. Вопросы будут. То есть большое значение имеет устройство страны. Ее оболочка. Как она функционирует естественным путем. Вот сейчас мы неестественны. Вот мы боролись с пропагандой гомосексуализма среди детей. А когда мы будем бороться с пропагандой не того извращенного устройства собственной страны? Царь бы этого не потерпел и советская власть. Мы какую создали страну? По устройству, по экономике, по культуре и так далее. Сегодня издеваются над нами. Такого не было никогда. Ни при царе бы никто не посмел убивать русских где-либо. Ни при советской власти. Так сказать, они же всего не уважали, боялись. Мы должны базы новые создать, новый флот, чтобы все кипело, гудело, гремело. И десантировать наших следователей, арестовать всех, кто там занимается, совершает преступления. То есть надо, так сказать, последняя моя фраза. Уже не могут наши командиры чужие изорвать мундиры, а русские штыки. Evo, čuli smo interesantan govor, inače ovaj predlog iznet na sastanku predsjednika Rusije sa poslanicima Državne Dume na Jalti. Rekao je da bi Vladimir Putin trebao da bude vrhovni vladar, naravno se nasmejao na to, ali je dosta stvari ovde izneto. Spomenuo je i to da muslimanski svet je u stvari nazvao njihovim saveznicima i sada iz ove perspektive upravo možda se to i dešava. Pa prvo možete reći da je ovo jedan nadahnut govor iz duše, da u sebi nosi dosta istorijskih istina i da ima dosta proročkog u sebi. To je ono vreme koje mi sada svedočimo da je proročki karakter mnogih reči. Istina je živa da su neonacisti preko NATO pakta i preko nacifikacije Ukrajine doveli ili doneli kukaste krstove u srce istorijske Rusije. To je nešto što ruski narod danas odlično razumije i zato podržava i Putina i njegove namere i ne samo Putina nego i vrh države. To Zapad pokušava da ovo pripiše kao Putinov rat. Ovo je promišljena operacija iza koje stoji vrh ruske države i duhovno i materijalno. I ono malo prevezano za lice one devojke u Mariupolju. Jasno se vidi po njenom izrazu lica da je došla sloboda, da narod nema više koga da se boji, ali pošto zapadni mediji često govore o tome da nema tih nacista, Azovci, desni sektor, pa nisu to neki nacisti, neonacisti, mislim da sve one slike koje zabeleže sad kamerom, trebalo bi zabeležiti i aparatima, napraviti izložbu slika tetoviranih na vojnicima Azovskog puka, desnog sektora i mnogih neonacista koji službuju i rade u oružanim snagama Ukrajine i da to pošalju zapadnim zemljama i medijima koji nisu skloni da prihvate istinu kakva jeste. I sa time na neki način i završavam ovo kratko izlaganje, mislim da u narednom periodu upravo Rusija medijski treba da dokumentuje ono što jeste bila realna potreba preventivne operacije u funkciji ne samo slobode Rusije i zaštite bezbednosti Ruske federacije, nego i slobode ruskog naroda u Ukrajini. Da, ovde smo čuli i interesantno izlaganje Žirinovskog koji je objasnio da zaista su postojali napori da se Rusija poveže sa Zapadom i da se te neke veze uspostave na neku normalu, ali da je to uglavnom bilo bezuspešno i ovde on spominje to povezivanje i sa muslimanskim svetom, ali i sa Istokom, što se ispostavilo evo danas u ovim kriznim situacijama da je očigledno rešenje koje je sada na Pa vidite, kada je nestao Sovjetski savez i kada je došla ta garnitura oko Jeljcina, svi oko Jeljcina
su bili prozapadno orijentisani. Dakle, ključni ljudi 90. godina sve do 99. su u suštini bili prozapadni. Oni političari oko Jelcina koji su u stvari videli Rusiju kao jednu običnu nacionalnu državu, regionalnu državu u sklopu zapadnog sveta. Sve to vreme, 90. zapad njih nije tako gledao, nego ih je gledao geopolitičkim očima da se onaj raspadanje Sovjetskog saveza kao domino efekat prenese i na raspadanje Rusije, pa se Rusija imala problem sa Čečenijom, sa Tatarstanom i tako dalje. Mnogi su bili se javljali da napuste Rusiju, ali tako. To je period stradanja Rusije 90. godine i po nekim istraživanjima koje sam ja objavio 2015. godine, a kod nas su slabo to prisutna, Rusija je tih 90. godina više stradala od bolesti, od, znate, kada ekonomija prelazi šok terapijama na tu otimačinu, ekonomija pod imenom otimačina društvene državne imovine i stvaranja nekog privatnog kapitala, dakle akumulacija tog kapitala u rukama upravo tih ljudi oko Jelcina. Šta se dogodilo? Došlo je do nestanka proizvodnje u Rusiji. Došlo je do stradanja ljudi gdje po podacima kaže da su Rusi više stradali, imali su više smrtnih slučajeva nego u periodu od 1914. do 1917. koliko su oni bili u Prvom svjetskom ratu. Možete misliti taj period Jelcina, a sve pod idejom da Rusija postane deo Zapada. Rusija ne može biti deo Zapada kao imperija, već samo kao neka nebitna država. Dakle, i s druge strane, Zapad tako opet Rusiju nije gledao, već je gledao kako da je na najmoguću meru ili dimenziju, jel tako, svede. I onda dolazi ovo agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju 99. gdje se ruska elita osvešćuje i dolazi Vladimir Putin upravo ono te 2000. godine, a pogotovo 2004. da se razumemo, Putin 4 godine je trebalo da vlast uspostavi. Ne može se odmah. Dakle, tek od 2004. godine on u suštini počinje da gradi ovakvu Rusiju o kakvoj je govorio Žirinovski. Znači, ali korak po korak, kao imperijalnu Rusiju. Jer šta je Rusija? To nije jedna kultura. To je civilizacija između Zapada i Istoka. Gledamo kratku adaptaciju Olivera Stona, Ukrajina u plamenu. U video snimku se za ukrajinski rat okrivljuju Sjedinjene države i CIA. Iznose se mnogobrojni podaci, ali da pogledamo. The first casualty of war is the truth. And if the American people knew the truth about U.S. interference in Ukraine, they might not be so eager to start World War III. During World War II, Western Ukraine sided with the Nazis. After the war, the CIA helped Ukrainian Nazis evade the Nuremberg trials and began operating with them within the Ukraine. After decades of CIA infiltration, the Ukrainian People's Movement emerged in 1989 and gave birth to extremist groups Svoboda, Trident, and Right Sector. Neo-Nazi groups pushing for the ethnic cleansing of Ukraine. Extremist groups cultivated by the CIA, supported by the US State Department, and used by the IMF to bring Ukraine to heel. When Yanukovych beat NATO-backed Yushchenko in the 2010 elections, his government was being pressured into signing an EU association agreement by the International Monetary Fund in their typical conquer-by-debt offer that would financially ruin the Ukraine and place them at the mercy of the World Bank. Yanukovych declined their offer. And in today's corrupt world, you're not allowed to say no to the IMF. Funded by Western NGOs associated with George Soros and the CIA, a highly organized color revolution was immediately deployed against Yanukovych. Organizations such as the National Endowment for Democracy trained activist journalists to utilize Facebook, along with three brand new television networks created within weeks, to recruit people for the protests. This Western-run media campaign was a huge success. The turnout was massive. The CIA has been orchestrating revolutions their entire career, and the first step to their simple formula is to convince people to take to the streets in peaceful protest. They then use agitators to goad the police into violence,
and state-run media to ignite the crowd with emotionally charged reports of sacred victims. On November 30th, 2013, the Ukrainian chief of staff, associated closely with the U.S. State Department, ordered the streets to be cleared of protesters for the erection of the annual Christmas tree. When the police arrived, they were met by a highly aggressive and well-organized faction of Ukraine's right sector, who provoked the police into a violent reaction against peaceful protesters, which is all the Western intelligence media reported on. Predictably, this resulted in more unrest and violence, which was further fueled by U.S. Senator John McCain's support of the protests. Leaked phone calls reveal that the U.S. State Department was orchestrating this coup d'etat from within the U.S. Embassy with support from Vice President Joe Biden. On February 20th, unidentified snipers firing from government buildings occupied by the protesters began firing into the crowd, killing people on all sides. Yanukovych's home and offices were taken by armed mobs, and a new government was put into place with a neo-Nazi element that went on to accept the IMF's spurious loan offer and began murdering the Russian-speaking population of Ukraine in Donbas. As a result of this Western-created quagmire, 96% of the people in Crimea voted in favor of joining Russia. And while the nation celebrated, Western media reported that they were invaded by Russia. Their proof? A Russian military presence, which has existed there since 1804. Supporting a criminal war against Russia does not make you a patriot. It makes you a useful idiot of the globalist banking cartel, the very same entities waging war on all of humanity with vaccine passports and experimental jabs. A righteous patriot would call out his government for war crimes. And through fraud and deceit, the United States government has been the world's biggest purveyor of war crimes for decades. All in the name of spreading McDonald's, genetically modified foods, and sexual perversions worldwide. Reporting for InfoWars, this is Greg Reese. U pet minuta dosta informacija, čini mi se, da, ali između ostalog da je CIA stvorila... Dovoljno definiše suštinu. Dakle, da Zapad u kontinuitetu je pripremao ovo što se danas događa. U kontinuitetu je vodio, dakle, kad kažem vodio, to je nevidljiva politika, politika narušavanja unutrašnjih odnosa, prvo u Ukrajini, a onda u Rusiji, pridobijanje ljudi. Pogledajte ovde šta čovjek kaže, da je u roku od nekoliko, dva, tri meseca su napravljene tri velike TV mreže koje su uspele, zadatak im je bio da pridobiju narodne mase, da izvedu na ulicu i tako je srušen recimo onaj režim tada 2014. godine. Od 2014. godine sve je krenulo ka sunovratu. Istovremeno zapadna propaganda veoma vešto, to mora da se prizna, dakle sofisticirano za sve događaje, pogotovo recimo referendum na Krimu. 96% ljudi se izrasnilo za priključenje Rusiji, to proglašavaju kao odnosno agresijom Rusije, okupacijom ruskih snaga, da su to napravili. A zamislite, nakon toga da je Zelenski izvršio, odnosno vlast u Kijevu, prekinuli su dotok bilo kakve vode, dakle nisu imali ljudi vode, prekinuli su komunikacije, e sada, ovo što se dešava od 24. februara, vraća se u normalno stanje. Prema tome, sve mi se čini da je Rusija malo kasnila, a ako nije kasnila, onda je to u minutu do 12 preduzela ovu, ja ću da kažem, preventivnu operaciju. Pa evo, Stone govori da je nova vlada imala neonacistički element i odgovorna je za ubistvo građana koji govore ruski. Dakle, ono što se dešavalo na Majdanu, bio je jedan, ali to je tada, dakle, pre desetinu godina je bilo, da je Catherine Ashton obaveštena da su snajperisti sa zapada došli i ona zapada, to nije primećeno, dakle, da TV snimatelji su je uhvatili kad je dobila tu informaciju i nije znala kako da reaguje. Ali vrlo brzo izbrisan je taj klip, nije se više pojavljivala ta informacija i ovde čovjek koji je pripremio ovaj materijal, on kaže da su snajperi, ne identifikuje i koji su, ali je tada pomenuta, ja neću da pominjem to, pošto je neuputno, dakle jedna
obaveštajna agencija koja se bavi rovarenjem, dakle, dobrim obaveštajnim radom, ne postoji ni jedna jedina tačka na zemljinoj kugli koja ne može u roku od 6 meseci da se potpuno destabilizuje. Može da je definišete da je politički stabilna, ekonomski napredak, da je visoki standard. To ne znači, ako je u interesu Sjedinjenih Američkih Država, ako je u interesu engleskog nekog, to više nije imperijalna sila, ali ima recidive tog osjećaja imperialnosti, dakle da se to destabilizuje. Ovo što se radi u Ukrajini, ovaj pokušaj da se preko Ukrajine, kad sam malo pre rekao da je ona praktično Zapad, NATO pakt ratuje preko Ukrajine protiv Rusije, da se Rusija iscrpi, da se isposti i ekonomski i vojnički, da se međutim Rusija veoma mudro, veoma pametno vodi. Sada uvozi, ovo su, dakle, govorimo o sredstvima, pa kažemo lasere, dakle, govorimo o kosmičkom naoružanju koje se proba da se primenjuje na zemlji. Laserom bila je ideja da se ponište sateliti u orbiti, a onda bi došlo do potpunog kolapsa kompletne infrastrukture interneta i svega toga. Dakle, to je pitanje. A ova proba da se to koristi i na kopnu se pokazala, dakle, to je brzina fantastična, nema mnogo kao pa, dakle, to je jedan radiološko zračenje. Da, evo, po povratku iz Ukrajine, francuski veteran progovorio je o svojoj misiji u Ukrajini i o, kako kaže, šokantnim saznanjima. Verovatno nije očekivao, navodi da su ukrajinske trupe počinile ratne zločine na civilima i zarobljenim ruskim vojnicima. Allez, je viens vous aider. Et voilà. Et du pour aider à, en tant qu'infirmière. Enfin, exactement. À la base, pour la population. Hein. Pour la population, absolument. Voilà, pour aider les femmes et les enfants et tous les réfugiés et la population ukrainienne. C'était quand vous êtes parti quand Là, je suis revenu il y a une dizaine de jours. D'accord. Donc, et vous avez passé 16 jours. 16 jours, crois, exactement. Ça. Tout à fait en deux fois. C'est ça. En deux fois, c'est ça. Et vous étiez à Kiev, vous étiez où enfin, j'ai fait Kiev, Boutcha. Le fameux Boutcha. Le Boutcha dont tout le monde parle. Oui. Voilà, où tout le monde parle. Nous, principalement, juste pour rappeler ce qu'on faisait, oui. C'est donc des transports d'équipements médicaux et des médicaments vers des hôpitaux précaires et aussi sur les orphelinats. Parce qu'il y a des orphelinats... Vous avez eu des choses assez terribles, je crois. Tout à fait. Alors, je vais assumer totalement hein, ce que je vous dis. Moi, sur place, j'ai été témoin de crimes de guerre. J'ai vu beaucoup de crimes de guerre. Les seuls crimes de guerre que j'ai vus pendant les jours où j'étais sur place... ont été perpétrés par des militaires ukrainiens et non pas par des militaires russes. Ce qui ne veut pas dire exactement, j'allais y venir, qu'il n'y a pas de crimes de guerre russes, mais il y en a aussi au niveau ukrainien. Vous avez assisté. Et on n'en parle pas. Ouais. C'est ça, moi. Quand je suis rentré en France, j'ai été extrêmement choqué, même des personnes qui sont invitées sur les plateaux télé à droite à gauche. 80% de ces personnes-là ne sont pas allées au moment où il y a la guerre et se permettent de parler, etc., ça m'insupporte. Parce que entre ce que je vois et ce que j'entends sur les plateaux télé et ce que j'ai vu sur place, il y a une autoroute. Ouais. Pour moi, c'est abominable. Je vais par exemple parler des militaires Azov. Oui. Les militaires Azov, à la base... Mais vous avez vu où ils étaient partout ? Ils sont partout. Ah, pas seulement Azovstal, etc. Même à Lviv. Ils sont même à Lviv, à l'ouest. Oui. Ils ont leur scratch, hein, avec le beau scratch néo-nazi, hein, ça se tient aussi à le dire, pour moi, ce qui me choque énormément, c'est que l'Europe donne quand même de l'armement à des militaires, pour moi, néo-nazis, avec un sigle néo-nazi. On n'en parle pas, il suffit de regarder, c'est un ancien sigle SS qui est brandi partout en Ukraine. Et ça partout, pose, on le voit partout. Partout, et ça ne pose aucun problème. Moi, j'ai travaillé avec ces gens-là, je leur ai donné des médicaments, etc. Vous savez quelles étaient leurs conversations devant moi? Parce que je comprends un petit peu l'ukrainien et le russe, et beaucoup parlent anglais. Ils rigolaient de se dire que s'ils croisaient des juifs ou des noirs, qui les dépecerait. Ah, carrément. Voilà ce qu'ils disaient devant vous. Voilà ce qu'ils disaient devant moi, et c'était leur conversation qui les faisait vachement rigoler. Voilà ce qu'ils disaient sur les juifs et sur les noirs. Et qu'est-ce que vous avez vu? Vous dites que vous avez... Alors, assisté, oui.
J'ai vu donc des militaires russes qui ont été capturés et qui ont été donc du coup déjà bien malmenés et qui ont été, on va dire, attachés. Et en fait, on était dans une sorte de hangar et ces militaires russes qui ont été capturés arrivaient dans des petites fourgonnettes par trois ou par quatre. Les militaires Azov ukrainiens leur demandaient qui est l'officier, qui est l'officier. Je vais vous expliquer pourquoi. Ou ils répondaient pas, ou ils répondaient. Chaque militaire qui descendait de cette fourgonnette se prenait une balle de Kalachnikov dans le genou. Alors qu'ils étaient sans défense, j'ai des vidéos qui l'attestent. Sinon, je me permettrais pas de sortir des trucs pareils. J'ai des vidéos où on montre des militaires russes en train de se prendre des balles dans le genou. On sait pas trop pourquoi, parce qu'ils répondent pas à des questions. Et les gens qui avaient le malheur donc de dire « c'est moi l'officier », se prenaient une balle dans la tête. D'accord. Voilà comment ça se passe à Boutcha. Voilà comment ça se passe en Ukraine, du moins pour le bataillon ukrainien Azov. Ils pourront dire ce qu'ils veulent. Moi, j'étais là, j'ai vu ce qui s'est passé. Tout ça, on n'en parle pas. C'est vraiment... Je vais vous raconter encore quelque chose de beaucoup plus grave. Vous avez des bombardements tout le temps, on voit la télé, etc. J'ai vu donc des journalistes américains. Il y a des bombardements qui atterrissent dans un petit parc que vous avez dû voir à côté de Boutcha, entre Boutcha, à l'est de Boutcha. D'accord. Et ces Américains donc font une vidéo et disent ben voilà, c'est les bombardements russes, ça atterrit dans un parc, c'est inadmissible et tout. Je vais les voir, je dis mais pourquoi vous dites ça, etc. et tout. Ah, on m'a dit mais c'est pas grave, ça fera des images. Et vous savez ce que c'était ces bombardements? En fait, vous avez des petits obus. Vous aviez, si vous voulez, une cible qui était russe à l'époque, hein, il y a quelques semaines, et vous aviez donc une équipe d'Azov avec qui j'étais, qui était en train de régler donc des petits mortiers pour envoyer des obus qui se règlent, si vous voulez, avec des petites à la main, d'accord. Et en fait, ça avait été mal réglé. Et ça arrive une fois sur deux, une fois sur trois. Donc ces obus, tombé au lieu d'atterrir à 100 mètres plus loin où il y avait justement les militaires ou du matériel russe, atterrit dans le petit parc. Et on fait passer ça pour des bombardements obus russes. Quoi, on ne parle pas de ça. Et donc tous les bombardements, toutes les bombes, tous les obus qui atterrissent à Boutcha, à Kiev, etc., c'est du russe. Il faut arrêter. Oui, il faut un petit peu réfléchir. Il y a des deux côtés, les crimes se font des deux côtés. Mais bien sûr, et encore autre chose. Et là, je vais enfoncer le clou, mais c'est pas grave, j'en assumerai les conséquences. J'étais à Lviv, j'étais à l'hôtel, il y a eu des bombardements. J'étais à 500 mètres d'un missile qui atterrit, où je dormais, tout a pété, les glaces, etc. Je vais tout de suite sur place, et en fait, on s'aperçoit que les 5 missiles, il y a 4 missiles qui ont tapé des dépôts d'armement. Des dépôts d'armement qui venaient d'Europe, qui avaient été stockés à Lviv en attente que ça soit amené à Kiev et dans des unités. Vous savez où est-ce qu'ils les stockent, l'armement qui arrive d'Europe? Eh ben, ils les stockent dans des locaux et dans des maisons civiles, sans que les gens le sachent. Nastavljamo aktuelnosti i sada u ovom trenutku uključujemo Danijela Simića, ratnog izveštača koji nas redovno obaveštava o svim dešavanjima u Ukrajini. Danijele, hvala što govoriš da aktuelnosti. Evo i na samom početku general Kovač ima jedno pitanje za tebe, pa ćemo posle i mi postaviti ono što nas zanima. Pa prvo, velika zahvalnost na vašim izveštajima, na objektivnosti i dobar deo javnosti u Srbiji i Republici Srpskoj prati vas i stoga jednostavno stvara što objektivniju sliku o događajima u samoj Ukrajini. A jedno pitanje, da li narod na ovim oslobođenim teritorijama shvata da je to njihova trajna sloboda ili da su privremeno u nekom stanju i boje se povratka vlasti ukrajinske države u bilo kojoj formi? Ja bih vam se zahvalio na tim lijepim riječima i eto, po prvi put, pošto stalno ispravljam voditelje da ja nisam u Ukrajini, nego da sam u Donjetskoj narodnoj republici, ovaj put je ispravna najava. Ja se nalazim u Hersonu, koji je krajnja tačka na zapadu onoga što je zauzela ruska vojska prilikom specijalne vojne operacije. Što se tiče situacije na novooslobođenim teritorijama, ljudi su uglavnom zbunjeni, jer ovde nema pretjerano, da kažem,
u odnosu na naš rat nemamo situacije gdje se jedno selo podigne da pokolje drugo selo, odnosno sukob među ljudima nije na nacionalnom nivou. Može se komotno reći da su Rusi i Ukrajinci što se toga tiče jedan narod. Problem je uglavnom u vlastima, odnosno u elitama. Narod je na ovom području gdje sam ja došao, znači do Hersona, put je trebao trajati otprilike nekakvih 7,5 sati po onome što inače, kako kaže na papiru, što se kaže. Međutim, ja sam išao preko 12 sati, jer osim izuzetno lošeg stanja putne mreže u ovom dijelu Ukrajine, što zaista moram naglasiti kao nešto što nije krivica Rusije, Ruske federacije, Vladimira Putina, već upravo Evropske unije i vlasti u Kijevu, koji posljednje 8 godina su obećavali blagostanje. Međutim, za tih 8 godina su isključivo naoružavali ukrajinsku vojsku, dok je, što se tiče privrede, pogotovo u ovom južnom dijelu, koji je inače uvijek bio nerazvijen, može se reći da je Ukrajina u ovom prostoru i generalno jedna bogata zemlja sirotog naroda i enormno bogatih načelnika. Načelnika u smislu bilo ko koji ima bilo koji oblik vlasti enormno se obogati u Ukrajini i svi oni su sada većinom pobjegli kada je došla ruska vojska sa svim tim parama koje su zaradili. I ono što je problem ovih ljudi ovdje jeste da se trenutno, pošto je ukinut platni promet, i onako niske plate i penzije se ne isplaćuju, tako da je narod u mnogim segmentima osuđen da čeka u redovima pred državnim institucijama, odnosno oslanja se na pomoć isključivo iz Rusije, odnosno od strane ruske armije. Daniele, evo, znamo da su ruske snage preuzele u potpunosti Železaru Azovstalj i da je time kontrola nad celim Mariupoljem pod ruskom kontrolom. Koliko postoji sada rizičnih područja, da kažemo? Koja su sada rizična područja u ovom trenutku? Pa, trenutno je Donjeck mnogo rizičniji grad nego što je to Mariupolj. Može se reći da je tako već sigurno jednu sedmicu dana, ako ne i više, iz prostog razloga što kada su se zatvorili, odnosno ušli u te lagume pod metalurškim kombinatom Azovstalj, oni su izgubili mogućnost da artiljerijski djeluju po gradu. Njihovo djelovanje je bilo isključivo minobacački, odnosno uz pomoć oklopnih vozila koje su izvozili iz zaklona i djelovali po pozicijama ruske vojske. Tako da, kao što sam ja ranije rekao, Azovstalj već odavno nije vojno, nego je medijsko pitanje, odnosno humanitarno pitanje. I tako da, što se tiče tog žarišta, odnosno problema koji se dešava u Mariupolju, jeste da je Denis Pušilin, predsjednik Donjecke narodne republike, izjavio da je moguće da još uvijek ima sakrivenih vojnika u tom jednom zaista ogromnom betonskom prostoru, tako da se nastavlja sa provjerama objekata, a on je također izjavio da je neizbježan sud za te, tako reći, Azovce, jel, kako se zovu popularno, jer kako je on to naveo, to je želja građana i želja javnosti. Vladimir Zelenski, predsjednik Ukrajine, sa druge strane opet rekao da će doći do razmjene i nastavljamo ratom terminima. Jeli, s jedne strane Kijev govori o evakuaciji, s druge strane Moskva i Donjeck govore o predaji. Pominje se i razmjena određenog broja ljudi, odnosno tih pripadnika tih bataljona Azov za Viktora Medvedčuka, kojeg je uhapsila služba bezbjednosti Ukrajine još mnogo prije nego što je Zelenski potpisao ukaz da se zabranjuju sve proruske partije. Sad meni nije baš najjasnije kojim kriterijom oni ocjenjuju šta je to proruski, a šta nije proruski, obzirom da su i ukrajinski jezik Zelenski zabranio u zvaničnoj upotrebi, koji priča preko 60% populacije. Leonid Slutski, predsjednik Spoljno-političkog komiteta Dume i nasljednik Vladimira Žirinovskog na čelu Liberalno-demokratske partije Rusije, on se nalazi u službenoj posjeti Donjeckoj i Luganskoj narodnoj republici. Imao sam ga priliku ja upoznati 2020. godine. On je pokrenuo pitanje razmjene Medvedčuka, dodavši da će se tim baviti kompetentni ljudi u Moskvi, ali eto da on smatra da je neophodan i sud za pripadnike bataljona Azov koji su se ogriješili o pravo i pravdu. Inače, ovo je pitanje kojim će se ogledati čustina Rusije, jer su na početku sukoba proklamovana je želja za demilitarizacijom i denacifikacijom Ukrajine.
pri čemu razmjena najekstremnijih militanata i nacista baš se ne uklapa u taj narativ. Pa ćemo vidjeti na koji način će Rusija zadovoljiti potrebu da ipak neke svoje ljude koji su zarobljeni razmijeni. Zelenski s druge strane, opet moram reći, uzvraća da je vojska pod njegovom komandom sada broji 700.000 ljudi, što je u tom slučaju vojna katastrofa Ukrajine, jer je Rusija napravila dosadašnji rezultat u teritorijalnom i drugom smislu sa brojem vojnika koji ne prelazi 200.000 vojnika po ugovoru, mada postoje procjene da je taj broj znatno manji i da se ne prelazi 150.000 snaga, i to bez pripadnika Narodne milicije Donjetske i Luganske Narodne Republike, koje su, da kažem, sastavljene od mobilisanih ljudi. Ja sam to nekoliko puta naglašavao. Dirljivo je za nekoga poput mene koji je zapamtio rat da vidi te dječake od 18 godina koji nisu ni prošli borbenu obuku, koji se nalaze na prvoj liniji pod Azovstaljem ili bar na drugoj liniji. Ja sam ih vidio na drugoj liniji opsade. To je, znači, velika potreba tih ljudi da se odbrane, odnosno tog državnog aparata. I što se tiče generalno ljudi, opet da zaključim sa tim priču, Mariupolje već odavno dosta bezbjedniji grad od Donjecka. U Donjecku je danas opet gađena Jasinovata, opet se pogađaju civilni objekti i za sada ta druga direktiva, pored denacifikacije i demilitarizacije Ukrajine koju je proklamao Vladimir Putin pred početak specijalne vojne operacije, nije izvršena ni drugi dio, a to je zaštita ljudi Donbasa. Još uvijek u Donjetskoj narodnoj republici veliki dio teritorije nalazi se pod kontrolom ukrajinskih snaga, i to najelitnijih snaga i najopremljenijih snaga Ukrajine. Da li je to što su ruska vojska govori da je danas pored obaranja dva aviona Su-25, između ostalog njihova avijacija i protivvazdušna odbrana, odnosno avijacija u ovom slučaju, uništila skladište municije i vojne opreme u gradu, blizu grada Žitomira, koji su poslale Sjedinjene Američke Države i drugi zapadni saveznici. U tom smislu borba se nastavlja i, još jednom ponavljam, neće sigurno doći do bilo kakvog smirivanja ratnog sukoba što se tiče strane Rusije, dok ako ništa ne izbiju na granice bivših Luganske i Donjecke oblasti u okviru Ukrajine. Hvala mnogo, Danijele, na ovom uključenju. Danijel Simić govorio je za aktuelnosti, a o taktici ratovanja, napredovanju ruske vojske, izveštaj također s fronta, pa nastavimo. Mi nemedljeno idemo k kotlam. Mi nemedljeno, mi dvigamo se i nebolšimi te kotli ja nazvati ne mogu, no, dopustim, Авдіївська агломерація, там 30.000 чоловік. А вообще по линии, по Донецку, более 100.000 человек стоит. Все идет к тому, что мы их захлопнем. Уже практически оперативным огнем мы закрыли их возможности поставлять себе какие-то боеприпасы и так далее. Ну и вы не забывайте, что ежедневно наносятся удары по запасам. А на мой взгляд, вот это самое важное. Министр экономики и развития Украины говорил о том, что у них ГСМ осталось на 5 дней. То количество, которое подвозится, ну, его не хватает. По дорогам такого огромного количества очень сложно завести. А у них морские пути закрыты, ЖД-пути тоже практически не работают. Авиация не работает. А вы представьте, сколько топлива надо один танк заправить. Соответственно, ну, через месяц, если так дальше будут продолжаться, они будут воевать на конях, наверное, там, шашками. Все идет грамотно, просто много, понимаете, много людей, которые не понимают в войне ничего, но пытаются в ней разбираться и пытаются вносить свои какие-то 5 копеек, рассказывая, что мы должны были Украину там взять за 3 дня, ну... На мой взгляд, бред, как бы, начинают рассказывать там о Киеве, почему не взяли Киев. Да его, соответственно, сразу никто брать не собирался. Правильно. Для города такого крупного, того количества, которое было перекинуто Киеву военных наших,
ну, не хватило бы ни при каком раскладе. Соответственно, надо было оттянуть туда силы и не дать возможности сконцентрироваться на определенных направлениях вооруженным силам Украины. Что и произошло, растянули их по всей Украине. На сегодняшний день, как бы, я считаю, очень правильно было сделано. Соответственно, все идет, на мой взгляд, по плану. Впереди еще лето, посевной нет, ничего нет, ГСМ нет. Чем они будут заниматься? Чем они будут питаться? Чем они будут заправляться? С чего будут стрелять? Молиться их святому Джавелину. Вот и все. Ну, одними джавелинами не навоюешься, к сожалению или к счастью. Ну, для нас к счастью, для них к сожалению. Тем более, они уже побросали этих джавелинов столько, что у нас, знаете, приезжаешь в каждое подразделение, откроешь багажник практически у каждого автомобиля стоящего, там будет НЛАВ лежать, или джавелин, или еще какой-нибудь английский гранатомет. Evo, čuli smo i ove izvešte sa fronta i sad generalno i ruska vojska je saopštila da uništila veliku pošiljku zapadnog oružja u ukrajinskoj oblasti Žitomir. To nije prvi put. Postavlja se pitanje, Zapad će svakako slati oružje, to je poruka koju dobijemo od njih, ali da li će stići, to je sada drugo pitanje. I u tom kontekstu, kako tumačite stav Erdogana, odnosno Turske, u cijeloj ovoj situaciji? Erdogan je praktičan, pragmatičan čovjek. Gotovo istoj meri kao i predsjednik Putin. I to je prilike odgovor na ovo vaše pitanje. Nešto drugo bih ovdje, ako dozvoljavate, rekao. Ovo četiri priloga koje smo imali prilike da vidimo, govor predsjednika Putina, poslije toga onaj nadahnuti govor Žirinovskog, pa onda ovo što je Stone napravio, konačno ovo što je bilo posljednje ovog Francuza koji govori o tome šta se tamo i na koji način dešava. Znate, teško je komentarisati i nije potrebno. Njih bi Aristotel nazvao vegetativnim dušama. Njih, koga njih? Zlikovce, Bajdena, njegovog sina i nomenklaturu rukovodstva Sjedinjenih Američkih Država. One koji sede u Brislu, nomenklaturu onih koji nam sada prete, nama, Srbima i ostalima. Onih koji u kukavičkom NATO-u nagovaraju ovaj narod ukrajinski da ratuje do posljednjeg Ukrajinca za njihove interese. A zaboravljaju jednu stvar koja ovdje stalno lebdi u vazduhu. Veći deo Evrope je u Rusiji nego onaj koji pripada Evropskoj uniji. Evropa je do Urala. Od granica Poljske do Urala ima mnogo više nego od granica Portugalije pa do granica Poljske. Ono što je interesantno, malo pre ste pitali o tim savremenim oruđima i oružjima, tehnici i tehnologiji koja sada postoji. Mislite na ovo lasersko oružje sada? Pitali ste o lasersko, ja ću vam reći o jednom mnogo efikasnijem oružju. Znate, osnovno oružje kada je u pitanju kosmički rat, a on se približava, on je već u toku, bilo je reći o satelitima, ali da ih ostavimo na stranu, jer oni su izvor komunikacije i vojne i ovih civilni. Oni će doći na red ako baš do tog nivoa sukoba dođe. Ali sve ove rakete, uključujući ono najstrašniju, Satanu, o kojoj je bilo reči, to su balističke rakete. Računate ona, odakle će ona biti lansirana i gdje treba da pogodi. Balistička znači da je zemljina teža postavlja tamo, tačno da pogodi tamo gdje ste izraženi. To znači balistička putanja. Ona se ne da otkriti zato što ima položenu putanju. Leti na 100 metara, 150 metara iznad zemlje i nema radara koji može da je otkrije. To je zastrašujuća raketa. Ono što ovdje postoji kao novo sredstvo je orbitarne, vrlo jednostavne kinetičke sprave. Vi bacite nešto sa 300 km koje doleti na zemlju sa 7,5 km u sekundi i napravi rupu od 100 metara u prečniku 300-400 metara. Tačno pogodi ono što ste želili da bude pogođeno. To su kinetičke spravice sa kojima se sada još nisu počeli do kraja da se igraju Rusi, ali ih imaju razrađene. Ima puno kritičara
posebno kod nas u vojnim krugovima koji govore, to još nije došlo do mogućnosti upotrebe. Ja sam bio prisutan u dva slučaja, 2018. prilikom lansiranja Satane 1, Sarmat, i kada je jedno takvo neko čudo doletelo sa tih 300 ili 400 km iz orbitarnog kruga. Orbita znači da to što se nalazi gore kruži oko Zemlje. Nema nikakve kontakta, zemljina teža ne utiče na to, nego vam to samo dođe od jedan put iz čista mira, brzinom koju ne registrujete. Registrujete udarac kada je već sve gotovo. Dakle, postoje nova sredstva za uništavanje. Vojska postoji da bi rušila i uništavala. Srpska vojska je oduvek postojala da brani, odbrani i pomogne. Nemojte zaboraviti da je u Crvenom krstu u Ženevi tabla na kojoj piše da su Srbi zaustavili rat sa Bugarima da bi omogućili da oni povuku svoje mrtve i ranjene i dali sredstva za lečenje tih ranjenih. Takva je Srbija bila i takva Srbija i sada jeste. To su događaji inače iz onog vremena kada se sve dešavalo u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, a mi smo doživjeli strahote od njih. Konačno, mi zaboravljamo da su Slovenci napravili administrativni genocid. Ko nije hteo da bude Slovenac, morao da ide iz Slovenije. Administrativni genocid. Drugačiji je genocid bio u Hrvatski, a posebno u Republici Srpskoj. Ja znam da ovo može malo kao pokušaj da se napravi veza sa događanjima sada, možda nije interesantno, ali bih želeo da vam kažem, srpska vojska je u jednom trenutku, kao savjetnik za nacionalnu bezbednost, bio sam u Ankari tada 2002. godine, kada je Poljak, dakle onaj koji nas baš previše ne voli, na odboru za istoriju rekao, i sa time završavam, najbolji pešadinac, najkorektniji, najbolji ratnik i najkorektniji ratnik u istoriji ratovanja je srpski pešadinac. Interesantne stvari ste nam rekli sada. Evo sad ćemo, da, nastavit ćemo samo da pogledamo o Bahumskoj trasi i situaciji u Lugansku, govori njihov zvaničnik i onda nastavljamo. Представитель народной милиции ЛНР Иван Михайлович Филиппоненко. Тут в чем ситуация, друзья? 14-й батальон терробороны ЛНР освободил Орехово. И теперь там развивается Знамя Победы, которое, вот, наверное, покажем вам сейчас. И бойцы продолжают наступление вдоль Бахмутской трассы. Вот о чем Дима говорил, что теперь нам об этом нужно рассказывать. Нужно объяснять значение, чтобы реальность на полях сражений соответствовала той медийной реальности, которую люди видят. Потому что вопрос веры, веры в нашу победу, веры в понимание того, что мы продвигаемся, а не как украинская пропаганда нам рассказывает, что чуть ли как вот Артем нам рассказал, что Донецк уже под Украиной. Чтобы люди в это, ну, как бы понимали, что это не так. Давайте поговорим вот с представителем народной милиции ЛНР Иван Михайлович Филиппоненко с нами на прямой связи. Иван, здравствуйте. Вот освобождение Орехова. Объясните нам, пожалуйста, значение, важность. Потому что, как я понимаю, там перерезается трасса. Важнейшая для... Значит, это продолжение движения по Бахмутской трассе, так называемой. Несколько недель назад мы взяли ключевое укрепление, которое на ней было. Это 29-й блокпост, откуда постоянно велся огонь по нашим населенным пунктам. И, соответственно, это дало нам выход на оперативный простор и возможность наступать в целом ряде направлений, что успешно реализуется. Уже вдоль реки Северский Донец в направлении Северодонецка отбиты населенные пункты Светличная, Нижняя. А по самой Бахмутской трассе непосредственно отбиты уже Новотошковка и Орехово. А вы можете объяснить вот нашим зрителям, которые еще не совсем хорошо знают географию Луганской области, Луганской Народной Республики, что это значит взять вот этих населенных пунктов? Мы перерезаем им возможность к отступлению, мы фактически берем в кольцо уже район Лисичанска, Северодонецка, или это еще какие-то более значимые события могут быть? Значит, это в первую очередь ограждение противника от наших населенных пунктов, их отталкивание, то есть прекращение обстрелов мирных населенных пунктов Луганской Народной Республики. Это первое. Второе – это продвижение по Бахмутской трассе. Чтобы было понимание, что такое Бахмутская трасса – это артерия, соединяющая город Луганск и город Артемовск, в первую очередь, который украинские современные декоммунизаторы снова обозвали Бахмутом, да, как это когда-то было. Вот. И, соответственно, конечно же, за счет этого эта артерия позволяет отрезать целый ряд направлений вооруженных сил Украины от основных сил.
То есть они не получают подкрепления, соответственно, и отступление тоже вариант лишается. Ну, в целом, в ряде направлений, да. Но, безусловно, тут тактическая и стратегическая картина, скажем так, несколько не подлежит, да, сейчас полной огласке, покуда операция не завершена. Понимаем, конечно. И продолжаются. Поэтому пока формат в том, что это господствующие высоты, которые дают нам серьезное преимущество и инициативу на данном участке фронта. Кольцо вокруг Северодонецка и Лисичанска уже организовалось или еще пока нет? Или пока об этом не могу тоже? Об этом говорить. То понимаем, да. Много, к сожалению, много чего нельзя рассказать в прямом эфире, просто потому что идет реальные боевые действия. А куда дальше? Какие дальнейшие планы? О чем можно рассказать? Первоочередная задача народной милиции – это освобождение территории Луганской Народной Республики. А дальше, как будет решено Верховным Главнокомандованием, мы готовы, в принципе, ко всему. Спасибо большое за те подробности, которые можем произнести в прямом эфире. С нами на прямой связи был официальный представитель народной милиции Луганской Народной Республики Иван Михайлович Филиппоненко. Но видите, как военные аккуратно относятся к информации. Може, остат, ако може неко стратешки да нам објасни ту значаj te Bahumske trase. To će kolege, samo da vam kažem nešto. Ovo što je Aristotel nazivao vegetativnom dušom, to je on je istovremeno nazivao i ružnu materiju. Dakle, ti koje sam ja nabrojao predstavljaju takvu ružnu materiju stvarnosti koju nikakav hologram ne može da stvori osim ovoga što se dešava sada u čitavom svetu. Da. Ovde u vezi ovog snimka. Da, pa ta, zanima strateški koliko je bitno. Evo, čuli smo, ali ako možete još malo da nam da. Pojasnite. Pa, pošto smo rekli da Rusi i uopšte i Donjecka i Luganska vojska zajedno sa Rusima idu praktično, napreduju selo po selo, dakle u koracima, postepeno, ne žure nigde. Sad posmatram to kao da će napraviti više malih kotlova, više malih okruženja u ovom delu Donbasa, gde se sad težišne borbe vode. Što će praktično oni seku na više delova i tako ih uništavaju, odnosno, ali koliko sam primetio, Rusi čekaju da se isto tako daju im šansu da se predaju. To je ona sad humana dimenzija ruskog ratovanja koju ne možemo videti nigde na zapadu, nikad nije ni bila. Dakle, oni ipak daju ukrajinskoj strani mogućnost da se predaju. Ali ovdje je još jedna bitna stvar već. Neko kaže zašto Rusija nije odmah te 2014. pošto je Krim prešao, vratio se u sastav Rusije, zašto Rusija i tada nije intervenisala vojno. Da se razumemo, od 1945. godine, dakle od završetka Drugog svjetskog rata, u tom periodu hladnog rata koji je trajao, jel tako, do 89. ili do 91. kako god, američka vojska i sovjetska vojska, dakle sovjetska armija, su bile izjednačene. Bile su u ravnoteži. Nije bila ni jedna u prednosti. Posle toga ta ravnoteža se ruši u korist američkih država i praktično od te 89. pa do pre neku godinu, do pre 2-3 godine, Amerikanci su bili u prednosti vojnoj. Šta to znači? To znači da u tom periodu Rusija nije mogla da pristupi odbrani svog naroda u Ukrajini, jer nije imala vojnu prednost u odnosu na američke države. Tek sa pojavom hipersoničnog naoružanja, koji Amerikanci još uvijek nemaju, a smatra se da će dobiti tek za 5 godina, neke povoljne informacije za njih postoje da će hipersonično oružje dobiti za 3 godine. Dakle, za 3 do 5 godina Amerikanci dobijaju hipersonično oružje. Dakle, Rusija je prvi put od 45. godine narušila tu vojnu ravnotežu, odnosno prešla Sjedinjene Američke Države po vojnoj snazi. A šta s ovim oružjem što je profesor Redenović spomenuo? Plus to oružje. Ja samo govorim o hipersoničnom oružju. Dakle, hipersonično oružje je pre 2 godine Rusiju izbacilo u vojnu prednost u odnosu na američku vojsku. To je prvi put od 45. godine. I to je stvorilo sad druge uslove, evo samo da završim, stvorilo je i povoljne uslove da Rusija krene u odbranu sopstvenog naroda Ukrajine. A ovo što kada je reč, znate, o ovoj akceleraciji napada, pa onda nekom stišavanju i tako, to se u vojnoj teoriji naziva American Pie, američka pita.
To je strategija koju oni koriste po čitavom svetu od 45. godine i sada. E sada tu pitu, kako bi moja baba rekla, oni kusaju. Da vide kako to može da radi i ruska vojska. 6 puta manje imaju vojnika. Ovi imaju 600.000, Rusi 120.000 vojnika. Dakle, sa 120.000 oni drže ogromnu zemlju, veću od Evrope. Ukrajina je ogromna zemlja. A što se kotlova tiče, podsjetit ću vas na one potkovice kako su naše vojvode sa Cera, sa Drine vratile Austrijance koji su ih tome učili, jer oni su završili škole za vreme Obrenovića u Austro-Ugarskoj, pa su istim tim načinima vratili ih nazad, da nije bilo izdajstva. Nikada se ne bi, mislim pre svega izdajstva koje se desilo 1917. godine u Rusiji sa revolucijom. Evo gledamo ukrajinski. Vredi da samo prokomentarišem, jer prvo broj jedan, onaj komentar francuskog novinara koji je preneo činjenično stanje sa terena u odnosu na ono sve što se vidi u zapadnim medijima ili što se u principu ne vidi. U zapadnim medijima dominiraju ruski gubici, izgubili su, dakle nema više tenkova Rusija, toliko su poginulo vojnika, što u principu ništa nije od toga tačno, pa me podsjećaju na Jamie Shea, koji je govorio 99. godine da smo mi izgubili koliko beš ono 1500 tenkovi, šta je sve, a od toga mi smo izgubili 2-3 valjda neka vozila. Drugo nešto, dakle da uporedimo ovaj izveštaj Francuza sa onim ratovanjem, dakle, Nemačke i Austro-Ugarske, moram da dodam i Bugarske, u ratu od 14. do 18. godine, gde su se utrkivali po zločinima nad srpskim narodom. Dakle, to je vreme zla. Iz tog vremena koji je presekao tu informaciju ili tu informativnu blokadu, dakle, Rusije danas, a Srbije od 14. godine, to je Archibald Rice, koji je prvi saopštio svetu o razmerama zločina, odnosno genocida nad srpskim narodom, pogotovo u avgustu i septembru 14. godine. Evo, nastavljamo, gledamo samo kratko ukrajinski ranjeni, govori o ratnim dešavanjima i nastavljamo onda da komentari. Как мобилизован в батальон Терабарон, воинская часть А-7040, 14 марта этого года. Калу на при выходе из точки, я не помню, простите, этого города или села, при выходе, кого у нас сейчас это помогили, наш именно Терабарон, с участием двух БТРов. БТРы были не наши, а десантники, так их назвали. Были, начали обстрел, выбежал с автомобиля, вошел, там был забор, лег под куст, кусты, когда так я сказал, вот, кусты, кусты. Лежал до тех пор, пока не утихла вся эта бойня, обстрел. Дождавшись, пока все утихнется, вас услышав, был страх, на самом деле, естественно. Услышав голоса людей, как, кто с кем разговаривает, встал, позвал. Сначала звал просто людей, меня не услышал. В итоге встал, пошел на людей, вот, на парней, которых слышал и сдался. Отношения, я бы сказал, нормальные. Нормально, действительно нормально. Ну, жгут. Положили, жгут. У меня есть разорванная рука. Поблили там чем-то, какую-то помощь оказывали. Ну, как бы на время вот, того места, наверное, это более чем было. Потом нас собрали и увезли. Ну, вообще, можно считать, да, пытались кормить, но у меня желудок встал, я не мог есть, конечно, или не ем. Сейчас, надеюсь, может что-то ем. А в целом, ну, предоставлялась вода. Предоставлялись какие-то таблетки, витамины, да, предоставлялось. Все это было.
вообще отношения хорошие. За мной смотрят, за мной ухаживают. Ну, да. Просто как я повар, тут вообще инвалид, просто записался. Послали вот такую группу идиотов без четкого объяснения задач, которая, ну, если по правилам, всему правилам должна быть, да, есть приказ, должен быть озвучен. Хотя я все в интернете узнал, что приказы не озвучивались. Я только на второй день понял, что просто кинуть кого-то молодец, куда сдать. Все. Все были здоровы и живы. И вообще, да, связи с командами таковы нет. Значит, командиры, только у кого-то был какой-то старый уход или бой. Он я видел, только посылал смс-ки звуковые. Я не слышал, что я прям наблюдал просто. Потому что лиц лично то стали подходить, так вот, и всех строить и рассказывать, что я, по крайней мере, за последние не было вообще. То есть ходили вокруг около, пытались хотя бы узнать, ну, сами по себе, что происходит, но присяга. Вот такая вещь, присяга, она же должна быть в странстве. Я, допустим, не понимаю. То есть и все в моем этом тоже не понимают. То есть это хрень на самом деле. Без различия каким-то правилам ведения, принимания людей на армии. Непонятно мне это все. И с каждым днем было мне все непонятно и страшнее это все становилось. Именно из-за этого я понимал, что попал. Самого такого за месяц не помню, ни хрена не получил даже. Полное обеспечение. Вот так называем. Даже в случае, я наверное, она мне говорила, что она едет где-то как помощь за границу. Ну, как те же, что я видел на Таиланд, допустим, тоже привезен как помощь. Было мной замечено, что было снятие видео с родным, который рассказывал спасибо кому-то там за помощь, что вы именно не поняли. Ну, явно не танцер. Еще попросили вставить все видео, я там не вставал, мне это все дико. Такие вещи я не понимаю. Морально-психологическое состояние в разделениях довольно низкое. Демонизовано. Мощное изменение в пропаганде, поэтому все. Это началось с 2014 года, это точно. Потому что до 2014 года не было в помине. Хотя и были определенные отношения. Я очень часто ездил с матерью с детьми отдыхать от школы в Гарану. Ездил отдыхать очень часто в Карпат. Поэтому отношения их к, так сказать, москалям, да, я, понятное дело, я понимал. И мой регион Белая Церковь и Киев относился именно к москалям тоже. Хотя, ну, как и Украина. И нас тоже нет, потому что мы разговаривались на служении, и украинский, и русский язык, ну, то есть, как так, наш государственный язык. Но там же отношение было всегда такое немножко. Не немножко, иногда в регионах. Много вливания в СМИ. Противоросийского, что ли. Что можемо да заключимо из ове исповести, да кажем, каква је структура украинске војске, какви су им циљеви, шта ви можете? Једно сажаљење према човеку који је жртва идеологије, нацификације једне државе, једне војске. Одлично овде истиће момент да од 2014. године da je izvršena ta nacifikacija, ta promjena, ta duhovna promjena i svesti i sistema vrednosti i da su uglavnom ukrajinske oružane snage popunjavane te profesionalne iz centralne i zapadne Ukrajine, a da ovaj deo teritorijalnih jedinica, on je popunjavan sa celog prostora Ukrajine i stručnjaci NATO-a su upravo tim teritorijalnim snagama namijenili takozvano gerilsko ratovanje.
ubacivanje tih jedinica u prostor, da napadaju kolone, da napadaju ostavljene ruske jedinice. Na početku vidjeli smo da ruske oružane snage nisu mislile da je toliko nacifikovana i neprijateljski orijentisana ukrajinska vojska ili oružane snage prema njima i oto su često zalazili u prostore dugim kolonama, ostavljali logističke delove na kojima su se iživljavale te specijalne i ove teritorijalne jedinice. Ono što jeste utisak da rukovodstvo države, same Ukrajine, nema tu empatiju prema stradanju svoje vojske, da čak linijom komandovanja ne žele da preuzimaju poginule na bojištu, da li to u gradovima ili na van prostorima, odnosno na planinskim ili ovim nizijskim delovima, uglavnom nizijskim, ne žele da pokupe svoje mrtve, iako im to preko linije fronta šalju informacije i gdje da ih pokupe i gdje da ih preuzmu, pa su onda prinuđene jedinice vojske, ruske vojske, da ih sahranjuju na privremenim tim mjestima, lokacijama koje označavaju. Ovakva patnja koju iskazuje jedan borac uopšte ne dopire do vrha ukrajinskih oružanih snaga, do njihovih generala, ne dopire do političara, a da ne kažem posebno ne dopire do ovih njihovih savjetnika, do ovih takozvanih prijatelja sa Zapada, iz Brisela, iz Vašingtona, koji traže vojnu pobjedu u Ukrajini. Mi nemamo skoro ni jednog zvaničnika Evropske unije da nije rekao Ukrajina mora pobediti. Šta to znači? To je nemoguća situacija. To je nešto što Rusija sebi neće dozvoliti ni po koju cenu, a to znači da Amerika gura ove mlade ljude da ginu do zadnjeg. I mislim da je očekivati u bliskoj budućnosti, kada se desi još nekoliko ovih kotlova i zarobljavanja u Donbasu, da će razumeti malo bolje situaciju ljudi kada rodbina sazna istinu. Mnogi ne znaju da su im sinovi poginuli. Da, a već se dovodi u pitanje i taj kredibilitet rukovodstva Ukrajine. Otkrivi pa političkog dokument i kojim Kijev priznaje zarobljivanje vojnika sa Zmijskog ostrava. Njih je inače ukrajinsko rukovodstvo tada proglasilo poginulima i dodelilo visoka priznanja. To je nešto što ste vi spominjali. 85-6 vojnika. Da. Ja sam negdje natrapao na internetu da je na Zmijskom ostrovu napravljena jedan poseban centar, jedna baza. Dakle, tamo nema prostora za više od 5-60 vojnika, ali se vidi po onim tragovima gdje su objekti da verovatno postoji neki objekat koji je namenski. Da li je neko komandno mesto, da li je neki operativni centar, ali u svakom slučaju postoji. Ali da se vratim ja sad ponovo na ovaj set koji ste prikazali, dakle, moram da kažem, da ponovim po stoti put. Ruska, dakle, pripadnici jedinica Ruske federacije vode jednu dakle, ponašaju se u toku borbenih dejstava humanitarno. Ne gađaju uopšte, dakle, izbjegavaju da gađaju civilne objekte, a to je druga stvar što su ukrajinske jedinice postavljali svoje vatrena mesta, položaje, baš na u stambenim objektima. To je jedna stvar, a dobro je uporediti to. Vama se zahvaljam, ono malo što ste rekli. Srpski vojnik je, ja mislim, najhumaniji vojnik u istoriji čovječanstva. Dobar vojnik, hrabar vojnik, pouzdan vojnik, siguran vojnik, dakle, voli slobodu svoju, voli svoje ljude, voli svoju otadžbinu, ali je čovjek, vojnik koji je delio zadnje parče hleba sa zarobljenim austrougarskim ili bugarskim vojnikom. To je nešto nasuprot onoga što su radili srpskom vojniku od 14. naročito do 15. i 15. kod povlačenja. Dakle, jedna ponos za srpsku vojsku i za srpskog čovjeka. Ovo što nam danas radi Zapad, ovaj pritisak koji radi, pa ništa nije drugo kao što se ono dešavalo uoči Prvog svjetskog rata. Toliko pritisaka, toliko propagandnog delovanja, a sada i ovi koje kakvih
uznemiravanja naše javnosti, škola, bolnica, vrtića, tržnih centara, dakle to je jedan hibrid i dati to na najvišem, niko od Evrope nije stao u zaštitu Srbije 99. godine kada su gađali kasetnim bombama, bombama sa osiromašenim uranijumom, kada su paste na pijaci u Nišu, kad napadaju vozove, kad napadaju autobuse ili kad napadaju ljude u traktorima, niko se iz Evrope, tek pred kraj rata malo se zaljujalo javno mnjenje da stane u zaštitu srpskog naroda i Srbije. Dakle, danas je na zapadu jedno nakarado, jedno umlje, antiruske jedno umlje. Ta politika sa ovakvim ponašanjem ruskog vojnika, to mora da izađe jednom u javnost. To će se nekada pokazati. Dakle, i onda će tek Evropa da se suoči sa svojim nečoveštvom prema Rusiji i prema ruskom narodu. Evo, američki novinar je u svom izveštaju koji ćemo pogledati iz Mariupolja govorio o činjenicama koje kao ratni izveštač vide. On je inače ušao u Čeličanu. I'm Patrick Lancaster, and right now we are in Mariupol, particularly just entering the territory of the Azovstal plant. We're here on the ground in Azovstal to show you a first look in a first English report in the Azovstal. As you know, there is a few Ukrainian soldiers left in Mariupol, and they are concentrated in Azovstal, with a estimated up to, or possibly even more, 200 to 1,000 civilians basically being used as human shields. Now today there was a start of a new ceasefire, could be up to 3 days to evacuate some of these civilians. Now we're here trying to make our way into the Azovstal to show you what the real situation is like here on the ground. Azovstal, it comprises of a system of somewhat catacombs, as they call it, where there's several different layers of levels and floors underneath the ground, and that's why this has been such a heavily fortified, a good base, really, for the Azov Battalion, and because they've been under protection of the earth, basically, protecting them from airstrikes and artillery strikes and different things. So that's why it's been so difficult to get so difficult for the DPR and Russian forces to 100% take control of Mariupol because of Azovstal. Ilitcha was the same name, same way, the plant Ilitcha, which also has several layers. And it's even said that the two plants are connected underground. But we're making our way in to show you really what's happening, because everything else is speculation and hearsay, you could say. And we've made our way to the first pumping station on the territory of Azovstal. This is fully under control of the DPR Russian forces. We talked to the soldiers here, and they say this is the start of the territory of the Azovstal. And we're going to have a look around here in this pumping station and then move a little bit farther. But we're here to show you exactly what's happening on the ground. So please like, subscribe, and share. Remember, we're independent crowdfund journalists. You can support our work with the link on the screen or in the description. So let's check out what's in here. Okay, well, this looks like some sort of the electric system for this pumping plant. So at least that's what we're told this is, or not a pumping station, you could say.
A lot of electric equipment. Of course, we're not professionals on this, but we're just showing you what it's like in the territory of Azovstal. Now, there's still quite a bit of territory between us and where the Ukrainian Azov forces are. But like I said, we're going to have a look. Let's go upstairs and see. We've got a lot of rocket launchers and grenade launchers and things here. We're not going to touch any of this. Not really clear whose forces those came from, possibly Ukrainian. All right, we're up on the second floor, so let's see how this is. Yeah, everything's pretty much destroyed here, as you can see. Now, this fight has been going on here in Azovstal in Mariupol for over 2 months now, since, what, February 25th? So you can see how basically everything here in the start of the territory of Azovstal is destroyed, just like the rest of Mariupol. Not really much left here. But it should be noted that this ceasefire that's in place today seems to be holding. We've been here in Mariupol and coming into here for total of off-camera a few hours and haven't heard one explosion, which is pretty rare for Mariupol. So I would think if a ceasefire is holding for a couple hours, it might hold for a couple days. One can only hope that this war and this intense fighting that's been going on for months here in Mariupol can somehow come to an end peacefully. And as of Ukrainian forces come out and surrender, and that puts an end to the fighting here in Mariupol. And of course, we hope the best for the civilians that are down there and the rest of Mariupol. But let's move forward. So these seem like the actual pumps themselves here, I would think. Don't know exactly what they're pumping. There's a little river that goes, or a stream that goes next to this building. This has something to do with possibly hydroelectric or something for the plant. Maybe cooling for the plant, it could be. But whatever it is, I doubt it's going to be working anytime soon. This plant's pretty much been destroyed for the most part. So we've walked kind of up the way quite a bit, and more close to the actual plant Azovstal. Now, as we heard, we're in the territory of the Azovstal plant, but this is more of the, you could say, pieces, areas that kind of support, auxiliary stations that support the plant itself. And we're gonna have a look around in this new building. Truck, bulldozer, all pieces of equipment that support the Azovstal, or supported the Azovstal plant. So we've had a little look around this old abandoned part of the auxiliary territory of Azovstal. Now we're going to move a little bit farther and see who we can speak to and what we can find out, because this is the part of the Azovstal that is under full control of the DPR and Russian army. So we're going to go see what other information and how close we can actually get to the Ukrainian soldiers themselves that are with the civilians. Hopefully those civilians, or at least some of them, are evacuating right now, but we're off.
So just on the other side of this fence is where the actual part of the plant starts. And we look through here, we can see the territory of the plant right there. And now we're going to move closer to it and see what other information we could find out. But right now, this is where the Ukrainian snipers can fire from. So we're going to be as careful as possible. Здравствуйте. Добрий день. Можна представитися себе? Да, зовут меня Сергей, я военнослужащий Российской армии морской пехоты. Вот, в данный момент мы находимся на территории завода «Азовсталь». Примерно где-то в километре от нас находится цеха завода, где находится противник, и у него там сейчас содержится гражданское население. Они его не выпускают. Используют его как прикрытие. Что вы могу сказать? Что сделает эта обстановка лучше? Что нужно произошло? Надо, чтобы обстановка стала лучше. Надо, чтобы они сами сдались добровольно. Им предоставят зеленый коридор, куда они смогут выйти вместе с гражданским населением. И сегодня как началось чуть-чуть перемирие, да? Да, сегодня режим тишины. Вот, им опять же дают шанс еще раз подумать и принять здравое решение, чтобы сдаться. Well, you see what the situation is here on the ground in the territory of Azovstal. We've been able to show you what you haven't seen in other English reports, and we're going to continue to do that. Ovaj snimak neposredno pre predaje u stvari ukrajinskih vojnika. Ovo su delovi koji su bili dostupni prosto novinarima u tom trenutku. Šta smo mogli da vidimo? Ma, ta priča je već, evo, Bog hvala, završena u vezi te Čeličane. Preko 2500 se predalo. I to je jasan poraz. Ukrajinska, ovde je suština ovim zadnjim videima, dakle, kakva je ukrajinska vojska. Dakle, ukrajinska vojska u ovom periodu do sada nije napravila ni jednu operaciju, ni taktičkog, ni operativnog, ni strategijskog, pogotovo značaja. Da su oni tu nešto uradili, da su oni bilo gde imali uspehe u borbi, pa to bi zapadni mediji na sve moguće načine eksploatisali takvu jednu činjenicu. Međutim, nigde nikakve pokrete oni ne mogu da izvode. Oni su potpuno statični. To je jedno. Drugo, kada su Amerikanci i Britanci došli 2015. godine da naprave novu ukrajinsku vojsku, oni su šta su prvo uradili? Promenili su komandni kadar ukrajinske vojske. Ja sam jednom to rekao Mešini. Poznavao sam, dok sam ja bio oficir, poznavao sam neke ukrajinske oficire koji su ovde bili na Kosovu i Metohiji ili u Bosni i Hercegovini, ili sam ih viđao negde na nekim seminarima ranije. Niko od njih nije u ukrajinskoj vojsci sada. Svi su negde po svetu, bave se nekim drugim poslovima. A mlađi su od mene. Šta hoću da kažem? Kad su Amerikanci došli, oni su promenili komandni sastav. I ovi komandanti brigada njihovi, niko od njih nema nikakve završene vojne škole, niti vojne akademije. Nijedan od ove trojice komandanata brigada koji je se predao iz Čeličane nema završenu vojnu školu, nego su u ovih 8 godina iz desnog sektora, iz ovih nacističkih formacija, bile one koji su voljni da ratuju protiv Rusije. I od njih su pravili komandni sastav na nivou komandanata brigada, bataljona, pukova i tako dalje. Što mnogo govori o karakteru kakva. I platili su ih veoma dobro. Jedan običan vojnik u ukrajinskoj vojsci ima 3000 evra platu. A oficiri idu do 5-6 hiljada, je li tako? Dakle, dali su im taj jedan materijalni stimulans da budu u toj vojsci. Ali suština u tome jeste da Amerikanci nisu napravili sposobnu vojsku. Dakle, oni su uspeli da ubace desni sektor u armiju i da kontrolišu tu armiju. Ali da izvode borbene dejstva, ukrajinska armija nije sposobna. Jer da je sposobna, napravila bi neku do sada
neku operaciju u kojoj bi zapadni mediji u ovoj propagandi koju vode maksimalno iskoristili, je li tako? Ajmo kad ste vi spomenuli, šta znamo o komandantu Azova koji se predao Denisu Prokopenku? On se obratio juče javnosti i rekao da su dobili naređenje da se predaju. Prosto spomenuli ste... Pa kako su dobili naređenje? Oni jednostavno nisu više imali nikakvih mogućnosti dole da se... A šta znamo o njemu, njegovom profilu, njegovim... Pa evo, dakle, šta znamo? Dakle, dolazi iz desnog sektora. Dakle, to je ta, dakle, ti komandanti su, upravo što sam rekao, Amerikanci su i postavili. Postavili su oni koji imaju ideologiju nacističku, jer samo sa tom ideologijom možete da ratujete protiv svog brata. Dakle, brzite Rusiju i to je ono što je u ovom, na početku video rečeno da je od Ukrajine pravljena anti-Rusija. Dakle, a šta znači anti-Rusija? Znači mržnja. Samo onaj koji mrzi Rusiju može da se bori protiv tih građana tamo koji su Rusi u Ukrajini, protiv Donbasa i protiv same Rusije. Nema druge, jer Ukrajinci i Rusi u suštini nikad nisu ratovali kroz istoriju. Ovo je prvi neki rat. Zato se ovaj rat zove u stvari ovaj sukob u samoj Ukrajini. Je građanski rat u okviru Rusa. Nekih Rusa koji su konvertiti postali, Ukrajinci, je li tako, ukrajinizovani Rusi, po raznim metodama posljednjih od Prvog svjetskog rata pa do danas, je li tako? I najnoviji oblik konvertistva je upravo ova nacistička ideologija gdje se ona počela sa zapadnog dela Ukrajine da se širi na centralnu i istočnu Ukrajinu. Jer da razumemo se, ta nacistička ideologija ukrajinska nastala je pod okriljem jedne crkve koja je bila zabranjena u Ukrajini. To je Unijatska crkva. Nju je Gorbačov dozvolio da se ponovo formira 1988. godine. Do tada je ona bila zabranjena. Zašto? Pa zato što je ona odnjegovala taj ukrajinski nacizam u toku Drugog svjetskog rata i kasnije praktično Amerikanci su jedva dočekali. Pa uostalom, svi ti ukrajinski nacisti iz Drugog svjetskog rata, gde su se krili ovih od 45. Krili su se na zapadu. I oni su jednostavno, sada je ta ideologija probuđena da bi se ona bila kao neko vezivno tkivo od suprotstavljene Rusiji. Ali evo, postoje ljudi koji ustanu u odbranu umetnosti, sporta, dostojanstva. Gledamo video iz Italije. Ljudi ne žele prosto da nose one oglav i vide mnogo šire. Evo, videli smo, dobro, u pitanju su Italijani, tako da odmah moramo da znamo da su oni skloni da prave šou. Da. Ne treba zaboraviti ovde velikog maga Dostojevskog koji je rekao da će lepota spasiti svet. I ona hoće spasiti svet. Mi nemamo drugog izbora osim umetnosti. Jer znate, kada je došlo do sudara između nauke i religije, to je bilo krah. Malte ne za religiju, pojavio se razne novosti u nauci. Međutim, sad na koncu, sada je nauka postala vera. Sada više nema potvrde da li ovi kvantni fizičari znaju tačno da je nešto određeno, da postoji matematički dokaz nečemu, nego veruju da je to tačno. Imamo puno prijatelja, mi makar u srpskom krivaku, članovi Srpskog krivaka su dokazani, realizovani ljudi i mi znamo kako se nauka sada kreće. Ta nauka koja je postala umetnost, ona će spasiti svet i naravno filozofiju. Nedopustivo je u ovakav, dakle u jednu, imali smo lokalnih ratova na koje svet uopšte nije reagovao. Samo da pomenem, neću se zadržavati dugo na tome, od Iraka, Libije, Egipta, Afganistana, Sirije i tako dalje, dakle da ne pominjem. Nije se svet uopšte zatalasao, niti je probao da zaštiti recimo pobijeni 500.000 dece u Iraku. E sada, Zapad je ovoga puta otišao još dalje.
On zabranjuje umetnicima, muzičarima, dirigentima, pesnicima, književnicima, a u našem bliskom ovde, u susedstvu, je 92. 93. godine spaljeno 3 miliona knjiga na ćirilici. Dakle, ništa nije novo. Danas nas Evropa pritiska da mi uvedemo sankcije Rusiji, pa da zabranimo Dostojevskog, da zabranimo Šolohova ili da zabranimo velikane i književnosti ili sportista. Zamislite sada, evo, dvije se ovde su pomenuli, čak i Wimbledon. Treba da se takmičenje u Wimbledonu, vodi se rasprava o tome da se ukinu bodovi, da se ukinu sportistama bodovi za takmičenje na Wimbledonu. Setite se naših sportista od 92. godine do 95. godine kada su nam oduzeli učešće na svetskom, čini mi se, ili na evropskom prvenstvu u fudbalu. Setite se naših košarkaša koji su igrali Partizana, koji je igrao svoje utakmice u Španiji, trenirao tamo, recimo u Barceloni. Nedopustivo je mešati, a istovremeno opet dozvoljavaju nekim ovde našim sunarodnicima da na svakoj sportskoj priredbi, na svakoj ozbiljnoj manifestaciji i čak u Savetu Evrope pokazuju svoje znakove neke prstima, rukama i tako dalje. Dakle, to je prosto ne dvostruki standardi, nego je to sunovrat razuma zapadnog sveta. Evo, sadašnji istoričari, neki naši ovde, govore da nam Rusija nikada ništa nije pomogla. Kažu, kada je Karađorđe vodio taj prvi srpski ustanak 1812. godine, Rusi nam nisu pomogli. Pa Rusi su tada imali Napoleona u Moskvi, a oni se sada pozivaju na to da bi nam učinili nekako ponovo zlo i razdvajanje. Evo, gledamo sada i čak unuka pesnika Puškina. Inače, širom Evrope prosto bukti taj to antirusko, da, antirusko raspoloženje. Mi hteli skazati, što u Belgiji bio tožo maliki problem s pamjetnikom Aleksandra Sergejevića. Правительство решило, где площадь Александра Сергеевича стоит, они хотели, там все, трамвай проходил бы, и снять памятник Александра Сергеевича. Конечно, мы не были согласны, мы сделали петицию, и много-много людей нас поддержали, и памятник оставили на этом месте. Мы очень рады, что памятник Александра Сергеевича стоит на своем месте в Брюсселе. Что касается России и Украины, я не понимаю, как люди такие глупые и мешают культуру и политику. Культура. Александр Сергеевич, такой великий поэт. Он писал, это не этой эпохи, уже прошлый век. Он был очень, дружил очень много с Николаем Гоголем. И они были друзья, и Гоголь, когда он писал, он родился на территории Украины, но в это время была это империя России. И Николай Гоголь писал на русском языке, а не украинском, простите меня. Я чуть-чуть нервный, потому что это меня очень беспокоит, и что это меня очень тревожит, эти проблемы. Если они хотят снять память Александра Сергеевича, не хотят, они же сделали, нужно тоже снять память Николая Гоголя, потому что он друг, он писал на русском языке, наш он преступник. Почему снимают Александра Сергеевича, а не Гоголя? Потому что все это вранье и большая ложь, и это очень грустно, что правда людям не говорят, а говорят ихняя версия, то есть совсем неправильно. Я тоже хочу, я придам слово Марии Александровне, вам тоже расскажет часть ее истории. Здравствуйте. Ну, моя история очень интересная, потому что я потомка Пушкина по женской линии. Я потомка Гоголя по женской линии. Это означает, что моя прабабушка Мария Пушкина
вышла замужем за Николай Беков. А Николай Беков, он сын Елизаветы Гоголя. Вот. И так у меня и кровь Гоголя, и кровь Пушкина. Evo, čuli smo i profesora, ali da čujemo u tom geopolitičkom smislu zašto je bitno sačuvati taj neki kulturni identitet, identitet nekog naroda i zašto se sada postoje upravo zabrane kada je kultura, umetnost, pa evo i sport. To, na zapadu to njih ne interesuje. Rusofobija o kojoj gledamo, je li tako? To je prava reč, rusofobija. A srbofobija je rukavac rusofobije. Mm-hmm. Dakle, jedan deo rusofobije. Kogod mrzi Ruse, mrzi i Srbe. I obrnuto. Kogod mrzi Srbe, mrzi i Ruse. Tu nema. Zato je čudna malo ova pozicija nekih ovde autošovinista u Srbiji ili bilo gde kod nas. Mrze sebe, dakle, ali neće to da priznaju. A naravno da mrze Rusiju. Pa nam i time i svoj identitet mrze. Rusofobija je vekovna prisutna. Ona je nekad jača, nekad je blaže izražena, ali nikad nije prestajala. Ne postoji nigde u ovom... Otkad postoji rusofobija? Otkad je Rusija 1547. godine postala carevina, naslednica trećeg... Naslednica Carigrada i Vizantije, odnosno... Treći Rim. Dakle, od tada Zapad, predvođen rimokatoličkom akcijom, kreće u suštini na Rusiju da je otera iz Evrope, da je uništi. I ovaj sadašnji rat koji se vodi protiv Rusije je deo toga, da se razumemo. Rusofobija je danas sastavni deo čega? Pa zapadne ideologije, liberalizma, ove neoliberalne ideologije ili kako god hoćete. Kogod je rusofob, on baštini i LGBT ideologiju. To je sastavni, dakle, deo. To su elementi ideologije koja vlada na zapadu. Dakle, oni su to jednostavno... I šta su još uradili? Povezali su se sa ovim neonacizmom koji je buknuo posljednjih 30 godina diljem Evrope. Nije samo neonacizam u zapadnoj Ukrajini, odnosno u Ukrajini, nego i u baltičkim zemljama, Estoniji, Letoniji. On je buknuo i u Hrvatskoj, našoj susednoj državi. Pogotovo kad je ona ušla u... postala članica Evropske unije i niko je zbog toga ništa nije prigovorio iz Brisela. Dakle, ova revizija istorije koju gledamo je otišla i u tom pravcu da je, dakle, zapadna ideologija, kao zapad je pun ideologije, da se razumemo. Nije to svet bez ideologije. Upravo se on sada hrani najnovijim elementom, da tako kažem, tog sastavnog dela liberalizma, to je rusofobija. Kultura je svakako identitet nekog naroda i često smo imali i na ovim prostorima odbranu i ćiriličnog pisma. Kada kažem na ovim, mislim na Balkan. Koliko je bitno da se u tom smislu sačuva i da se sačuva dostojanstvo, ajde da kažemo, i kultura i umetnost generalno? Kultura i istorija su deo i budućnost svakog naroda. Onaj ko ne vodi računa o svojoj prošlosti i u domenu kulture, pisma, nema predvidivu i jasnu i sretnu budućnost. Kada pominjete ćirilicu, radimo, rekao bih, nešto na tome, ali ne radimo dovoljno na zaštiti i ćirilice i svega onog što je istorijski vezan za ćirilicu. U odnosu na nas dosta to bolje rade neki susedni narodi. U Mađarskoj nećete čak ni reklamu videti zapadnih korporacija, društva u kome pripadaju da nije prvenstveno ispisano na mađarskom jeziku. Kod nas, evo uzmite po medijima nešto što frekventno utiče na mišljenje, na stavove, na budućnost, odnosa mladih generacija prema svojoj prošlosti, ne vodi se dovoljno računa tome, iako su mediji sa nacionalnom frekvencijom. Kada bi neko statistički iščitao koliko je emisija titlovano na latinici, koliko na ćirilici, koliko je reklama na latinici, na ćirilici, došli bi do poražavajućih rezultata, da ne govorim o reklamnim mestima u gradovima, na panoima, tamo gde je prisutno oko običnog posmatrača. Kulturni identitet je nešto što se ne sme zaboraviti. To je deo strategije svake države, ukoliko gradi jednu predvidivu budućnost. Mislim da na tom polju
zbog samog okruženja, a i zbog dosta neprijatelja koji predano rade, ne zadnjih godina, nego vekovima unazad, da satru sve ono što je srpsko. Mi vidimo iz susjednih zemalja, tako ćemo bolje razumjeti šta se dešava u Ukrajini. Koja je reakcija crnogorske vlade i vlasti povodom ispravki nekih historije, kako je oni vide na svoj način? Da li je deo tog prostora i taj narod pripadao srpskoj državi ili nije od Nemanjića pa do danas? I u kakvom je stanju Nemanjića grad u centru Podgorice? Paralelno mnogi podlači sada i sa dešavanjima u Ukrajini, da, i sa tim ruskim... Srpski narod ima predivnu istoriju. Dakle, to je jedan stari, državotvorni, evropski narod. Narod koji ima istoriju s kojom može da se ponosi. Narod koji u srednjem veku imao, dakle, zakonom regulisane pravne imovinske odnose. Dakle, narod koji je mnogo... Ljudi počeli su da istražuju onu našu nevidljivu istoriju. Ali pojavila se jedna ideologija od 1918. stvari, to je komunizam, koji je naneo mnogo zla, ovo ja otvoreno govorim, dakle, srpskom identitetu. Prosto ga je rasrbio. Ovo što je postavila Hrvatska akademija nauka i umjetnosti, ako bi Srbija trebala da uđe u Evropsku uniju, oni su napravili čitav spisak zahtjeva koje treba, jedan od zahtjeva, da se Srbija oslobodi sećanja na Jasenovac i na žrtve svoga naroda od 1941. do 1945. Dakle, država NDH, gdje je postojao jedinstven logor za masovno uništavanje Srba, Jevreja i Roma, pogotovo logor za dece u NDH, vi se toga treba da se, dakle, više da ne pominjete, da to nema u literaturi, da biste ušli u Evropsku uniju. Pa možda sad, ja nisam Europejac, ali pa što bismo i ulazili tamo ako nam se odriče istorija, ako nam se poništava istorija. Evo i sada se pitamo u kom pravcu ide ta rusofobija zbog koje mnogi ljudi stradaju. Ali sada gledamo jednu interesantnu situaciju koja postoji u jednom trenutku čak i duhovita, kako Putin odgovara u takvim situacijama. Reč je inače, evo vidjet ćete, o skraćenicama koje su predložene za imena pojedinih državnih organa, koje zvuče kao neke druge reči na ruskom jeziku, pa da pogledamo i da komentarišemo. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Сибирева Дарья, Белгородский городской союз студентов. Мой вопрос может показаться несерьезным, но я считаю, что он очень важен. Он касается закона о полиции и о переименовании полиции. Уже существующих структур типа ГИБДД, ГАИ. Я честно скажу, я не поднимала этот закон, но мои ребята мне сказали, что вычитали там некоторые аббревиатуры из новых должностей. Я вам зачитаю, я не буду сознательно ругаться, я просто зачитаю аббревиатуры. Зачитайте аббревиатуры новых подразделений, название новых подразделений. Подразделения старые, название новые. Название, хорошо. ПУПС, ПИЗДЮН. Как? Пиздюн. Полицейский инспектор защиты детства и юношества. Вы простите, правда, сочиняла не я. Полицейский инспектор дорожного регулирования, пидор. И государственная единая инспекция. Геи. Как? Государственная единая инспекция геи. Я, конечно, надеюсь, что это не так, но ходят в социальных сетях, правда, такой миф. Вот хочется верить, что это миф, и если это так, может быть, имеет смысл подумать, и пока не поздно что-то другое придумать. Вы простите, если мой вопрос некорректен. Я первый раз слышу такую аббревиатуру. В принципе, эти слова известны. Потому что так называются подразделения правоохранительные ведомства. Это, конечно, необычно, но думаю, вы согласитесь со мной в том, что
реформы в правоохранительной сфере назрели давно. И смысл предложения Дмитрия Анатольевича заключался именно в том, чтобы изменить не название, а содержание работы этих ведомств, обновить кадровый состав. Конечно, сейчас рано еще говорить о результатах этой работы, но на то, что это то, что цель правильная, и то, что эта работа востребована, это очевидный факт. Конечно, дело в том, как государство сможет реализовать те задачи, которые оно перед собой сформулировало. Посмотрим. Ведь дело не только и не столько в названиях, сколько в изменении сути самого ведомства. Повторяю, кадрового состава. И я вот говорил в своем выступлении, предполагаются структурные изменения. Ведь если бы вы посмотрели туда повнимательнее, немногие подразделения остаются в прежнем виде. Происходят структурные преобразования внутри самого ведомства. Повышается уровень материального благосостояния сотрудников. Я приводил эти цифры 33-35 там и больше для начинающих работников. Это в целом серьезные деньги, имея в виду средний уровень заработной платы по экономике. А средний уровень по экономике только в 2012 году у нас где-то приблизится до 25 тысяч. А там начинающий сотрудник будет 33 получать и больше, под 40. Это уже кое-что. Средний уровень по экономике 25. А вот коллега наша медсестра вообще 4300 получает. Будет из чего выбирать, я надеюсь. Но всякая несуразница, конечно, она неуместна, я прекрасно это понимаю. Самое главное, конечно, общество оценит по результатам. Нужно работать на этот результат. Evo, videli smo ovaj video i kako generalno komentarišete Putina kao državnika, kao lidera koji zna, očigledno ovo istorijski gledamo, da se snađe u mnogim situacijama, pa između ostalog ovakvim, ali i mnogo ozbiljnijim. Da, 2000. godine kada je Putin došao na vlast, tada počinje promjena ruske elite. Upravo ih je osvestila ova agresija koja je bila NATO na Srbiju. 99. Dolazi do promjene ruske elite, sklanjaju se postepeno, ne preko noći, sklanjaju se svi oni koji su verovali u Zapad, dakle, koji su bili u vremenu Jeljcina, koji su smatrali da je Rusija deo Zapada, i počinju da razmišljaju civilizacijski, imperijalno, ono što je govorio Žirinovski u jednom videu. Dakle, postepeno se formira nova elita Rusije. Negde 60% kadrova dolazi iz vojske, koji su bili nekad oficiri, generali, iz službi bezbednosti ili obaveštene službe gde je bio i sam Putin. Zašto? Oni se u Rusiji zovu silaviki. To znači obuhvata i taj odbrbeni bezbednosti sektor. I trebala je Rusija nova elita, patriotska elita. I ona gradi Rusiju ovih 22 godine. Ovaj rat što se sad vodi protiv Rusije i koji Rusija želi sa ovom vojnom intervencijom ili operacijom da završi, isto je jedna promjena i u toj eliti. Videli smo da je Anatolij Čubajs, koji je bio jedan od preostalih iz Jeljcinovog vremena, pobegao iz Rusije i Moskva, Kreml nisu se ništa bunili. Dakle, dolazi do promjene i u samoj Rusiji. Ovaj će rat još više zaoštriti rusku elitu u pravcu patriotizma, shvatanja Rusije kao posebne civilizacije, posebnog sveta, evroazijskog sveta, shvatanja Rusije kao jedne globalne sile, jedne globalne kulture, jedne posebnog jednog geopolitičkog pola ili centra u svetu. To je ono Rusija, to su tu osnovni parametri na kojima će ruska elita
u narednom periodu da se gradi. Evo i ankete to i pokazuju da Putin ima sve više poverenja Rusa. Apsolutno. Jedan državnik koji je vanserijski, ako imate Evropu gde ne možete da prepoznate i da kažete evo, rodio se državnik. Da. Nema, bezlična Evropa. Nad Evropom dominira Amerika. A Amerika ima predsjednika vanserijskog. Ne bih da ga govorim dalje, dovoljno sam rekao. Putin je taj koji je u zadnjem momentu, dakle, sprečio da čovečanstvo ne ode u sunovrat. Prvo, zaustavio je genocid nad ruskim narodom. Dva, predupredio je agresiju na Rusiju. Pod tri, otvorio je vrata jednoj radikalnoj promeni, dakle, odnosa u svetu, koji će, dakle, umesto da se prepisuje način življenja na zapadu, nešto doneti novo i promeniti. Dakle, da li treba biti prijatelj Americi? Kaže, ako ste prijatelj, onda ste tek nadrljali. Ovoga momenta Srbija ima, dakle, prosto obavezu da podrži Rusiju u njenim pravednim naporima da sačuva i svoj narod i svoju državu od mogućih posljedica da je došlo do NATO agresije. I ova koncentracija novog dela sveta, Rusija, Indija, Kina, Brazil, Iran, Saudijska Arabija, je već naznaka da se nešto menja. I na kraju krajeva prestala je dominacija dolara kao platežnog sredstva koji, kako čitam svakog dana, neki dan sam pročitao i u pečatu, dakle, štampa se onoliko, ne koliko imaju pokriće, nego koliko im treba za podmirivanje. To sada radi i Evropa sa štampanjem eura, a Rusija ima za svoju valutu zlatnu polugu. Dakle, čvrste temelje. Evo, sve se više priča, da li je to deo propagande ili ne, o jedinstvu Evropske unije, NATO, a čini nam se da je sve veće jedinstvo u Rusiji kada je u pitanju Vladimir Putin. Da li je to samo utisak ili su to zaista takvi podaci? Ovo što se tiče zapadnog sveta, jedinstvo u NATO-u je pri kraju. Taj od 1990. godine nema smisla postojanju te organizacije. Kada je nestao Varšavski dogovor, trebao je da nestane po dogovoru Gorbačova sa zapadnim liderima i NATO. NATO je postao politička organizacija. Evropska unija isto tako na izdisaju. Ja ne znam zbog čega mi postoje, naravno, ne bih o politici, jer to ipak moraju da rade one koji su najodgovorniji, koji znaju zbog čega nešto žele. Što se tiče Vladimira Vladimiroviča Putina, on je nesumnjivo vanserijski državnik. Ono što njega očekuje posle ovoga, posle ove intervencije, jeste jedan dugačak produžetak sukoba, jer neće imati ko da potpiše mir. Međunarodni subjekti, geopolitički, države, neće više izgledati ovako. Rusi neće otići sa teritorije koju osvoje. To će biti deo Ruske federacije. Dakle, kako naći to jedinstvo za u nekim okvirima nove Jalte, kako stvoriti novu organizaciju Ujedinjenih naroda koja će biti efikasna i neće biti apsolutno pod kontrolom Sjedinjenih Američkih Država, kako stvoriti uslove da se živi civilizovano, kako stvoriti uslove da oni događaji koje smo gledali ovdje kada je u pitanju kultura, umetnost, sport i aktivnosti koje nisu vezane za restriktivna dejstva, za ružno, za uništavanje. Kako stvoriti život budućim generacijama? To je ono što, ako smijem iskreno da kažem, ipak u velikoj meri zavisi od ovog evroazijskog dela kome je na čelu Vladimir Vladimirović. Evo još i za kraj, iz tog ugla vrhovnog komandanta ili već nekoga koji je pokrenuo specijalnu vojnu operaciju, kako vi komentarišete Vladimira Putina? Pa prvi stav, Rusija je na braniku slobode savremenog sveta. Da nije bilo nje, da nije bilo Vladimira Putina,
Ne znam ko bi stao globalistima dubokoj državi ispred i rekao ne može dalje. U ovom sukobu vrednosti, istoka i zapada, dobra i zla, siguran je pobednik. Nekako Bog je uvijek bio na strani Rusije ili im je dao tu moć da sude nasilnicima. Od Napoleona, Hitlera, a sada globalista. Nije uopšte sumnja u to kakav će ishod biti, nego koja će cena ovog rata biti i pitanje njegovih obrisa i van oružane dimenzije. U tom kontekstu mislim da ruska javnost veruje Putinu, da je sve više svesna da nema drugog puta, da im je sudbina vezana za pobedu u ovom sukobu sa Zapadom. Hvala mnogo što ste bili gosti aktualnosti. Rusku pesmu Kaćuše gotovo svi znamo, slušamo je u izvedbi jedne devojčice. Tako ćemo i završiti emisiju. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama i danas. Песенка девичья, ты